21 sat, prva televizija, specijalna emisija, prva pita premijera, moj i vaš gost večeras, predsjednik vlade Republike Srbije Aleksandar Vučić. Dobrodošli i hvala vam što ste s nama večeras. Dobroveče svim vašim gledocima i dobroveče vama. Kad vas ovako na jedan pitam, šta je vaš najveći uspeh u 2015. godini, vi mi kažete šta? Naporan rad vlade i u mnogim oblastima dobri rezultati, nedovoljno dobri da bi narod bio srećan, ali kao što Andrić kaže, to unutrašnje zadovoljstvo koje osetite nakon svršenog posla je mnogo važnije od priznanja i nagrada, a mislim da smo uspeli da spasemo Srbiju, jer ljudi u Srbiji zaboravljaju, kao što Amerikanci imaju kolektivno pamćenje za Veliku depresiju iz 1929. do 1933. godine, mi zaboravimo u kakvoj smo zemlji živjeli i šta je to sa čim smo se uhvatili u koštac. Tako da zadovoljan sam radom, napornim radom i to je ono što ću da pamtim i pamtit ću 2015. kao godinu gde su postavljeni temelji dovoljni za preokret i ekonomski i politički i za drugačiju i bolju Srbiju. Krenemo od kraja. U stvari od ovih dana i ovo što se dešava juče, prekjuče, sutra, to su infrastrukturni projekti koji su dobili neki zamah u poslednjem mesecu ove godine, odnosno određene deonice puta su završene. Kako vi vidite dalje završetak infrastrukture u Srbiji koja je bila u stanju u kojem je bila? Meni su, kada sam govorio o tome, i mnogi stručnjaci su sa nipodaštavanjem i podcenjivanjem govorili i pričali kako je nemoguće da se uradi to što ja obećavam. A sada u decembru se ne radi toliko. Radi se manje nego što se radilo letos, ali se sada završavaju stvari i onda možemo da otvaramo mnogo kilometara autoputa i sutra ću imati čast i zadovoljstvo. Videli ste da sam ja tamo najglasniji kada treba se aplaudira onima koji to otvaraju. Ja nemam problem da, ja ne mogu da sakrijem svoju radost i sjaj u očima kada o tome govorim. Dakle, sutra otvaramo 23 km Crvena reka, Staničenje, Čiflik, to je na putu između Pirota i Niša. I sad, to smo radili, rekao bih, godinama, decenijima, pričali. Ja vam sad kažem za nepune 3 godine, od, dakle, 27. aprila, kada je formirana vlada 2014. do aprila 2017. više ćemo da uradimo nego od 1968. godine, nego do 2014. I to su velike i važne stvari. Kad govorim, to je i o putevima, to je i o železnici. Kad govorimo o putevima, završit ćemo koridor 10 u potpunosti i istočni i južni krak i u Grdeličku klisuru, dakle, i Sićevačku klisuru. Završit ćemo koridor 11 do Čačka, do Preljine, do kraja 2018. će ići do Požege, da bismo mogli da idemo od Požege do Boljara prema crnogorskoj granici i da bismo mogli da produžimo prema Užicu i prema Višegradu, dakle, i to su za nas veoma važne stvari. U skladu sa tim, videli ste danas da, kako sam i najavio pre 15 dana, uspeli smo da kupimo gotovo 11% crnogorske prenosne mreže. Širimo se u regionu, našom ekonomskom. Doći ćemo i do energetike. Ali samo sam ovo hteo da spojim sa ovim, da vam dam jednu važnu vest za početak emisije. Ne mogu da garantujem da ćemo uspeti da kupimo, ali ćemo pokušati da pronađemo partnera sa kojim bismo kupili luku Bar u 2016. godini. Zato nam je važan i ovaj i putni i železnički pravac. Zato radimo i 77,6 km od Resnika do Valjeva pružnog pravca. Dakle, zato ćemo da popravljamo prugu prema Crnoj Gori. Zato radimo ovaj putni pravac. Želimo da se sebi obezbedimo, rekao bih, različite trgovinske povlastice u budućnosti. Ukoliko nađemo dobrog partnera, mislim da možemo da kupimo i luku Bar posle mnogo godina. Ja sam u jednom razgovoru u Kini to i najavio predsedniku vlade Crne Gore. Pitao sam da li bi oni imali nešto protiv da Srbija bude zainteresovana, jer mi ne želimo nikakvu vrstu neprijateljskog preuzimanja. Rekao sam da ćemo po tržišnim uslovima da se kandidujemo za to kao i svi ostali, da bismo želeli da budemo vlasnici Luke Bar i mislim da tu političkih smetnji neće biti. Ostaje nama pitanje za još neke dodatne analize i da pokušamo da pronađemo partnera da bismo to finansijski mogli da izdržimo.
Ajde se vratimo, vratit ćemo se na Luku Bar. Šta me prvo zanima? Mi svi vidimo uglavnom neku rupu, nedovršen put. Vrlo često ćete vidjeti u medijima, godinama unazad, pokušaj da se utvrdi kada ćemo konačno ići autoputem od Subotice do Bugarske, od Subotice do Makedonije. Pošto ja nisam, uprkos vašoj želji, jer ste vi jedan ozbiljan novinar, ja sam, znate... To ću morati onda ja nekako da uzmem, verovatno, ili vi da pokazujete. Ne morate vi da uzmete, sve ja mogu da držim i sve ja mogu da pokažem, da bi ljudi mogli da vide precizno na karti šta je to što mi radimo. Jel može to, pretpostavljam da kamera neka može da uhvati. Može, to će polako početi. Nije važno. Ja ću da držim, ne brinite, mogu ja da držim sve vreme. Dakle, pogledajte, ovde smo ucrtali, ovde još nismo ugovorili Obrenovac-Surčin. To je ono što smo radili u Kini i to sad završavamo i pokušat ćemo napravimo dogovor najpovoljniji sa CRBC-em ili nekom drugom kineskom kompanijom, ali u januaru potpisujemo ugovor svakako za deonicu Obrenovac-Surčin. I to od koju realizaciju, do koje vremena se radi? To mora bude gotovo za manje od godinu dana do aprila 2017. Dakle, Obrenovac-Surčin, 17,6 km, tu ide novi most na Savi. To je ovaj deo ovde da bi ljudi mogli da vide. Ovaj deo ovde radimo i već u avgustu 2016. otvorit ćemo, vidite, Preljina, Takovo, Boljkovci, Ljig. Taj deo 40,3 km, to ćemo da otvorimo u avgustu 2016. godine. Ub Lajkovac smo već završili, sutra izdvajamo novac da platimo svim izvođačima. Tamo nam do duše kradu znakove, znate jer smo to iz njive u njivu pravili kako su neki taj posao organizovali, kradu nam od znakova do drveća. Pa narod krade. Neko krade, nekad ne krade narod, nego lopovi kradu, ali obični ljudi, to sam teo na taj način da kažem. Dakle, ali šta da raditi, to ćemo da popravimo sve. Onda ovo ovde radi Shandong i to ćemo sve da završimo. Dakle, to će sve da bude gotovo do marta 2017. godine. A mnoge od tih deonica i pre toga. Dakle, onda radimo, kao što vidite, ovo mi je put do Niša koji imamo autoput. Ovo je put do Leskovca. Evo odavde, sad ovih 5,7 km ćemo završimo do maja. Pogledajte, to je Grabovnica Grdelica. Ovaj deo smo ovde otvorili. To je veliki Neradovac. Nedavno smo otvorili 27 km. Ovo nam je najteži deo puta. Ovo je levo, to je Srpska kuća, vidite ovde. To sada radimo i to sutra plaćamo iz vlade. To plaćamo, to je Srpski konzorcijum, Srpski kompanija to gradi. Ovaj deo puta smo završili. Ostaje nam ovaj deo puta od 28,7 km. Dakle, Grdelica, Vladičin Han. Tu ćemo da imamo najviše problema, tu ćemo najviše da se mučimo, ali to završavamo. Ovo sutra, vidite, otvaramo. Ovaj deo. To je ovaj deo ovde, od Crvene reke. To je ovo kod Pirota što... Tako je, Crvena reka, Čiflik, Staničenje. To je ono što otvaramo sutra. Pomognem da ovako držimo. To je ovaj deo ovde. Ovaj deo ovde nismo završili, to nam je najteži deo. Tu imamo tunel jedan od 1100 metara, ali to ćemo da završimo za godinu dana. I onda nam ostaje ovaj deo ovde sa obilaznicom oko Dimitrovgrada, izlaskom na Gradinu. Time završavamo kompletan koridor 10 i koridor 11, sve do Čačka, kako sam rekao. Vidite, ovaj deo puta, od Resnika do Valjeva. Oprostite mi samo malo. Samo nije ovde obeleženo, nije ovde obeleženo. Ovde je Lajkovac, ovde je Valjevo. Dakle, taj put, ovaj put... pruga, dakle, od Resnika, od Rakovice do Valjeva. Idemo, znači, i to završavamo sada. To nam je 77,6 km vrlo važno. Radimo ovde. Dakle, Mala Krsna, Velika Plana, 30 km. Završavamo Gilje, Ćuprija, Paraćin, 10 km i radimo 45 km južno od Niša prema Preševu. Dakle, time hoćemo da kompletan deo te pruge završavamo i ovde imamo 41 km stara Pazova Novi Sad koji nam je najteži deo iz ruskog kredita koji finansiramo za prugu prema Subotici. To bi značilo, prema Budimpešti. Polovina 2017. godine, koridor 10 je završen. Od Horgoša do Preševa, od Horgoša do Gradine, Dimitrovgrada, idete bez metra puta koji nije autoput. To je tako, polovina 2017. ako sam vas razumeo. Mart, april 2017. Ovaj deo koji se tiče koridora 11... Koridor 11 od Beograda, od Surčina, idete do Čačka, sve je autoput. To je isto kada, koji je rok? Mart, april 2017. Isto 2017. Ali ćete mnogo pre toga ćete vidjeti deo otvorenih deonica. Već u avgustu 2016. otvorit ćemo najkomplikovaniju deonicu, to je Čačak-Ljig. Dakle, to su te deonice o kojima smo govorili. Drugo, nemate kod nas, rehabilitujemo ogromne površine i mislim da su... To baš hoću da vas pitam, na primjer, kad kažete u saopštenju nekom, to je privuklo pažnju zbog formulacije. Što znači rehabilitovan deo puta? Pa to znači da ima mnogo rupa, da put ne liči ni na šta.
i da morate da popravite sve, da izvršite novu signalizaciju, da te rupe, da ponovo obložite makar gornjim slojem asfalta ili nekada dva sloja asfalta da promenite. Dakle, izvršite punu rekonstrukciju ili rehabilitaciju puta. I sada radimo, imamo program sa Svetskom bankom IBRD-em za 1100 km do 2018. godine. Videli ste ovaj Krčevac, Aranđelovac put. Radimo sad Rudnik Topola 27 km. Dakle, sve to radimo da bismo pokazali da to možemo da napravimo i da bismo mogli da privlačimo investitore. Neće investitor da dođe, niko neće da dođe ako mu fabrika nema, ako mu fabrika, do fabrike nema dobre puteve. Nema dobre puteve. I to radimo. I kao što vidite, otvorili smo sad, nisam to želeo ni da pokažem, 21,7 km pristupnih saobraćajnica za Pupinov most. I sada vi iz Pančeva, kad idete u Zemun ili na aerodrom, stižete bukvalno za 40 minuta ranije nego što ste išli ranije, nego što ste išli u prethodnom periodu. Isti je slučaj sa Zrenjanincima koji dolaze u Beograd. Isti je slučaj sa ljudima iz Zemuna i Novog Beograda koji hoće da idu do Pančeva ili koji hoće da idu do Ovče, do Koteža, Borče, Krnjače ili bilo kojeg drugog dela Dunavskog Venca ili tog dela Palilule. Dakle, mnogo toga smo po tom pitanju uradili, mnogo toga je pred nama, zato mi želimo, razmišljamo ekonomski u budućnost, gledamo, zato hoćemo da kupimo Luku Bar. Nemamo mi sva finansijska sredstva, ali imamo 50% od onoga što je potrebno, moći ćemo da pronađemo. Računamo da ćemo moći da završimo koncesiju za aerodrom, a naš aerodrom je jedan od najtraženijih u ovom trenutku u Evropi. Jednu trećinu para nam je dovoljno da sa još jednim partnerom mislimo kupimo Luku Bar. E sad to je zanimljivo pitanje. Mi smo svojevremeno nekako ispustili pre nekoliko godina čuveni ugovor o korišćenju Luki u Solunu i sada pretpostavljam da se u ovoj trenutnoj epizodi sa inicijativom da se kupi Luka Bar zapravo pokušava da nađe neki način zašto mi ulazimo u Luku Bar. Pa nama je potrebna Luka Bar iz nekoliko razloga. Prvo, mi mislimo da rešimo pitanje Železare. Mislimo da izvršimo punu reindustrializaciju naše zemlje, da imamo šta da izvozimo. Ako napravimo tu fabriku šavnih cevi, za nas je to spas. Ali ako hoćemo da izvozimo i finalne poljoprivredne proizvode, ne samo sirovine, neću da govorim, dakle, o mnogim drugim stvarima, dakle, od bakra, od petrohemijskih, metalno-sirćetnog kombinata proizvode i tako dalje, koji ponovo radi posle 5 godina u Kikindi. Dakle, ako to sve hoćemo, onda nam je dobro da imamo luku, a imamo najjeftiniji železnički prevoz. Dakle, ako budemo uspeli da napravimo unapređenje našeg pružnih pravaca, dakle, naši vozovi su sve bolji, dakle, i teretni saobraćaj može da ide mnogo brže nego što ide danas, dakle, onda nemamo nikakav problem sa tim. To je za nas, za našu ekonomiju, nešto što je veoma, veoma važno. Nama danas i Turci i Rumuni i mnoge druge nude delove luka njihovih da bismo mi mogli proizvedene u Srbiji da izvozimo. Srbija ima dobru poziciju zahvaljujući pristojnoj, dobroj politici koju smo vodili. Danas imamo tržište od 1 milijardu bez carina i to je kompletno tržište Evropske unije, to je kompletno tržište regiona za nas užasno značajno, ali to je za nas i Turska, to je za nas i naravno Rusija, Belorusija, Kazahstan, Kirgistan, Jermenija. Sada kako pričate, ve razmišljam, na primjer, preći ćemo i na ovaj deo železnici, ceo projekat koji je između Beograda i Budimpešta, ali kad se završi taj deo i kada kupimo Luku Bar, postoji li neka inicijativa o tome da se i deo pruge od Beograda do Bara renovira zajedničkim snagama sa Crnom Gorom? Ne bi li to dobilo kontinuitet te vrste? Crna Gora radi put sa Kinezima, su se dogovorili i mi nemamo još ugovoreno Požega-Boljare, što je... Mislio sam i na železnički deo. Dakle, mi nemamo put dogovoren Požega-Boljare, što je 97 km, dakle, i to je za nas ozbiljan problem, jer tu nema dovoljno saobraćaja, nije isplativo, ne možemo čak ni dobru koncesiju da napravimo. Ali to je nešto kada država bude bila bogatija za 2018. 2019. da tada uzmemo i da mi to isplatimo iz budžeta. Dakle, druga stvar koja je za nas važna što se pruge tiče, rekao sam vam da radimo Rakovica, odnosno Resnik, Valjevo 77,6 km. Nastavit ćemo sa daljim rešavanjem iz pravca Užica prema crnogorskoj granici problema na našim prugama. Izvršit ćemo rehabilitaciju naše pruge prema Crnoj Gori i to je za nas vrlo važno. Ali video sam juče, pošto je Bojko Borisov je veliki majstor za infrastrukturu i zaista mu čestitam na tome, bugarski premijer za one koji ne znaju, dakle, veliki majstor za infrastrukturu Bugarske koja ništa nije imala od infrastrukture, Bojko je mnogo toga uradio za kratko vreme. I sad vidim da se sa Turcima dogovorio da oni grade Istanbul, Jedrene brzu prugu i da idu od Jedrena ka Plovdivu. A onda će Grci da spuštaju, odnosno Bugari i Grci od Plovdiva ka Grčkoj granici, dakle, ka Grčkoj tu brzu prugu.
I sad sa Bojkom sam razgovarao da oni produže to ka Sofiji. Ako produže ka Sofiji, onda mi moramo, kada završimo prugu Beograd-Budimpešta, da gradimo Beograd-Niš, Niš-Sofija. Dakle, morat ćemo sem ovoga što rehabilitujemo, što rekonstruišemo Mala Krsna, Velika Plana i tako dalje, morat ćemo da produžavamo i da pravimo bržu prugu. Dakle, ne možemo da pravimo 250 km na sat kao Turci, ali možemo da pravimo 160 km. A ćete probati to da uradite, recimo, kao što je urađeno sada u dogovoru sa Kinezima, odnosno kineskim kompanijama, ili ćete to probati da uradite kao... Mi nemamo tu vrstu... Mi imamo dobre partnere. Rusi su za nas dobri partneri u železnici, rade kao švajcarski sat. Dakle, Rusi ne kasne ni dana. Dakle, ljudi obično imaju ovakvo ili onakvo mišljenje. Rusi po pitanju železnica ne kasne... Da, više se stiče utisak da su Kinezi. Rusi ne kasne ni dana. Ni Kinezi ne kasne ni dana. Imamo odlične iskustva sa njima što se toga tiče. Pogledajte prugu Beograd-Pančevo. Već je urađeno 15 km, 8 km urađeno, još 7 km treba da uradimo. Dakle, od ukupno 22 km što Rusi rade, Belozorjev, koji je zamenio Kunjina, odlično rade. Sa Kinezima ćemo... S kim god da radimo, mi ne možemo odmah da idemo. Nemamo ni snage, ni finansijski to da izdržimo, jer su ogromne razlike u ceni, da idemo na 300 km na sat. Ali na 160 do 180 to možemo da idemo. A ne da idemo 26 km na sat koliko smo išli do pre godinu dana. Do pre godinu dana. Danas pogledajte kakve divne vozove imamo Štadlerove. Ja pozivam ljude, ja znam za liniju Beograd-Novi Sad. Otiđite ljudi da vidite kako je divno voziti se tim vozovima. Pa to je milina jedna, to je lepota, to je u našoj zemlji, to je u našoj Srbiji. A mi smo kamenovali te vozove kad su stigli. Kamenovali smo ih u Zlakusi i ne znam kojim još mestima. Gore blizu Subotice. Zašto smo ih kamenovali? Ubijte me, ja to ne razumem. I nikad valjda neću moći da razumem. Ali i to smo radili. Dakle, to su stvari koje ćemo mi da završavamo od infrastrukture. To je važno zbog dovođenja investitora. Pogledajte gde su nam investitori najvećim delom. Najvećim delom su Pećinci, Ruma, Stara Pazova, Sremska Mitrovica. Okolina Beograda. Da su blizu obe komunikacije. Ili Subotica, koja je na putu direktno ka Budimpešti. Dakle, tu su nam ključe. Mi sada tek bukvalno primoravamo investitore da idu Niš, Leskovac, koliko smo mogli Pirot, Vranje. I gledamo sada, nađemo nove investitore za Toplicu. Leoni u Doljevcu je bio od velikog značaja. A šta u Toplici? U Toplici, prvo kroz Toplicu ćemo da jurimo Niš-Priština, da se završava autoput, jer će nam taj autoput povezati... Dakle, i Merošinu, i Žitorađu, i Prokuplje, i Kuršumliju. I onda se spuštamo dole preko Podujeva ka Prištini. Što će značiti mnogo i za naš narod u Gračanici i drugim delovima centralnog Kosova. I Kosovskog Pomoravlja takođe. Dakle, ali istovremeno to će biti prvi pravi veliki put kroz našu Toplicu koja je prilično siromašna. I tamo što imamo u Prokuplju, imamo Leoni, imamo Doljevac koji pripada već Nišavskom okrugu, ali ajde da kažete, blizu je Topličkog okruga, pa imamo Leoni koji uvećava broj zaposlenih, ali nam je potrebno još investicija. Imamo Johnson Electric koji će za godinu i po dana biti najveća, verovatno, fabrika u Srbiji sa više od 3.500 zaposlenih. Gde bi mogli da bude? To je u Nišu. U Nišu. U Nišu, a sad Aster. To je nova fabrika Turska, sa kojom smo potpisali pre dva dana i za koju smo platili subvencije. Ide sa 500 plus 1500 zaposlenih novih u Nišu, što je veoma važno za nas. Idemo sa... Teklasom, to je automobilska industrija, kablovska industrija, ide u Vladičin Han. 400 zaposlenih, a oni misle da će ići na 800 zaposlenih. Ali su konzervativno s nama potpisali ugovor na 400 zaposlenih. Znate li šta je posle propasti Delišesa u Vladičinom Hanu i mnogim drugim stvarima za nas, kada kažemo ljudima Vladičin Han dobija 400 zaposlenih? Ali vi ponekad okrenete telefon pa proverite da li su ti ljudi ispunili stvarno sve to što su, na primjer, obećali oko zapošljavanja? Ma, ja sam tu, oni mene... Ti strani investitori, ovo je sad loše što ću da vam kažem, oni mene pogrdnim imenima nazivaju, zato što imaju ljudi koji su zaduženi samo da prate sve to. Šta je izvršio? Da, zato vas pitam. Dođete negde, otvorite nešto, kažete koliko će ljudi dobiti posao i posao nekako više kao da nestane, da li oni postupaju? Nazivaju me od Atile do Zlikovca raznim imenima. Dakle, zato što ja pošaljem sve da se svako mesto proveri. Ne, nego ćemo da damo pare pa da ne proverimo to. Sam ja lud da im dam pare za 400 ljudi, da im damo toliko i toliko novca, nekada dve, nekada tri, nekada 5.000 po zaposlenom, a da ne zaposle te ljude. Pa imaju kontrolu na dnevnom nivou. Po 10 ljudi je angažovano za svako od tih fabrika da proveri da li je taj broj ljudi zaposlen. Da obradujem Novosađane. Dve fabrike stižu, Lir i Delfaj. Ukupno 5.000, a mislim da će ići i na 6.000 u budućnosti, ukupno te dve fabrike. Pa to Novi Sad nije video 20 godina. Možda i 30 godina. To su fabrike u vezi sa? U vezi sa automobilskom industrijom.
Obe su, mislim, američke kompanije. Delove za automobile, podizače, prozora, vrata, kablovi, jedni, drugi, treći, ne znam kakve sve vrste, kao što i Leoni, kao što su i mnogi drugi. Do toga da vam jedan Siemens najavljuje da će, oni su rekli sad ćemo novih 200, sad ćemo novih 300 zaposlenih, ali mislim da će oni novih 700 zaposlenih, možda i novih 1000 da idu ove godine, što je velika stvar za našu zemlju. Oni su proizvođači onih vetrogeneratora, kao što znate. Continental će nove da zapošljava. Mnoge moćne, velike firme će nove ljude da zapošljavaju. Kreće Mitros Gerlinger da radi, kreću mnogi drugi da rade. Dakle, očekujemo sada posle ovoga, pošto, znate, naslušao sam se priča o prodaji zemlje strancima, ništa nećemo prodajemo nikome. Ali ćemo da damo dugoročni zakup, ne tajkunima kao što su neki davali Šariću, Jerkoviću, Todoriću, Tedeskom i svima drugima. Pa nam je nestala zemlja. Nego ćemo da damo u dugoročni zakup onima koji će da nam naprave milion, milion i po svinja i koji će to da rade zajedno sa srpskim proizvođačima, kad kažem srpskim građanima Srbije, mislim, ne mislim na nacionalnost, mislim i sa Rumunima i Slovacima i Mađarima, sa svima koji to rade u Vojvodini, dakle, da rade sa kooperantima, ali će da nam udvostruče proizvodnju svinja za godinu dana. A da vam ne govorimo o finalnim proizvodima, da ćete svuda u Evropi da imate srpske ćevape, srpske pljeskavice, srpske šnicle i tako dalje. Dobro, to ćemo morati da se potrudimo i mi u ovim pregovorima da registrujemo to kao neke svoje proizvode. To baš ne treba nam da neko dođe. Mi to ne možemo da registrujemo kao moje, ali će pisati da je... Pa da, ali ajvar je otišao, rakija je otišla u nekom pravcu. Jeste, otišla je kad nismo brinuli ni o čemu, ali će ovde da piše Made in Serbia. Dakle, svi ti ćevapi, sve to što vam se prodaje u Dortmundu, Düsseldorfu, Gelsenkirchenu ili što vam se bude prodavalo u Moskvi, pisaće da je napravljeno u Srbiji. Imaćemo ogroman rast posle ne znam koliko godina u oblasti poljoprivrede, ali šta vrede da vi to objašnjavate onome ko to ne želi da čuje. Ali to mene uopšte mnogo ne interesuje. Dakle, jer znate, svojevremeno je, kada je počela se pravi razlika između katolika i protestanata, tamo od Kolumbovog perioda, 1517. 1519. pa sve do oktobarske revolucije, postojala osnovna razlika. Jedni i drugi su kritikovali kockanje. Je li tako? Kocku, kao način života. Samo je postojala jedna bitna razlika. Katolici su to radili objašnjavajući da lako možete da izgubite sve. A protestanti su to objašnjavali tako što možete da dobijete sve. I zašto su uspešniji? Uspešniji su zato što su objašnjavajući da lako možete da dobijete sve, govorili ljudima, pa vi morate da radite, morate da se usavršavate. Jedino je taj dobitak pravi dobitak. E, to je ono što ja sam rekao vama na početku. Ako mi budemo nastavili da radimo, ako mi budemo nastavili da učimo, da se usavršavamo, ne može da nas pobedi niko. Mi ćemo da napredujemo. Jedina mi je bojazan od toga što može da dođe kao uticaj sa strane. A što se nas tiče, tu vrstu problema nemam. Samo to ljudi u Srbiji moraju da znaju. To na kladionici i na kocki nikad nećete dobijeti. Nikada. To možete zabave raditi da radite. Da, ali evo recimo, pomenuli ste kladionicu. A to je tenis, to su ti ljudi koji... Kladionicu i kocku, kladionice mnogi vole, što zbog toga što nemaju posao. Povećanje plata i penzije. To je matematika velikih brojeva i kad ste vi u ulozi državnika, odnosno predsednika vlade, vi imate jednu perspektivu posmatranja novca, a s druge strane, kad se to prevede na taj običan jezik, mi smo negde došli do zaključka da zapravo će neko dobiti samo 200 dinara. A to je njegova matematika mali, odnosno velikih brojeva. 300 dinara na mesečnom nivou, puta 12 meseci, 3600 dinara. A za nas to nisu mali, nego ogromni brojevi. Dakle, samo želim sledeću stvar da vam kažem. Da 60% penzionera će od 1. januara imati veće penzije nego ikada. I nominalno i realno. 40% penzionera će, odnosno 37,5%, pošto ova 2,5% će imati istu kakvu su imali pre smanjenja, dakle, 37,5% će i dalje imati manje. Nešto manje manju nego što su imali do skora. Tačno je to. Tačno je da to nije dovoljno. Tačno je da to nije dovoljno za lep, ugodan i lagodan život. Ja vas podsjećam na ono sa čim smo počeli emisiju. Šta smo nasledili, ali to je siguran, stabilan rast. Zašto ljudi danas više troše? Pa sad ćemo pogledamo podatke. Plate u Srbiji su u javnom sektoru manje za 6,2% na nivou 2015. nego 2014. Ali plate u privatnom sektoru su više za 7,4%. Plate ukupno su za 1,7% niže nego u 2014. Biće vam značajno više u 2016. nego i u 2014. nego i u 2015. godini.
potrošnja se povećava zbog većeg broja zaposlenih. Prvi put smo uspeli da smanjujemo stopu nezaposlenosti. Potrošnja nam je veća. Domaći PDV nam je veći. Uvozni PDV nam je veći. Imamo prihode veće u budžetu nego što smo očekivali da ćemo da imamo. Konzervativno smo ih tumačili za 2016. Ali to su prvi ozbiljni znaci oporavka. Ali koče li ovih 200 odnosno 300 dinara koje ste vi rekli činjenica da mi imamo problem, da se tri godine vrti priča oko nekakvih otpuštanja, oko toga da ćete na svakom mestu da čujete da je najbolja korporacija i najbolji posao države i raditi u državi i da se to sve nekako odlaže i da sad ovih 200-300 dinara bi moglo već da bude 500. A ja imam samo za vas i pitanje ili možda čini mi se jednostavan odgovor. Dakle, ja sam neko kome je posao da ne spava svakog 15. kada stiže PDV ili svakog 20. svaka 3 meseca kada stiže mali PDV i u danima kada nam stiže akciza da bih video koliki su nam prihodi kao i kada su nam isplate penzije i plata. Nama ne kasni nikada ni dan. Ali lično sam odgovoran za 2,5 miliona penzije i plata koje svakog meseca isplaćujem. Ja mislim da isplaćuje vlada. To je ono što smo mi dužni da uradimo. I to ne kasni ni dana. Mi nemamo trikove kao u regionu da po mesec dana uzmemo pa ćemo da ti isplatimo sledeće godine. To je ukradenih mesec dana. Mi to ne radimo. Mi nikoga ne obmanjujemo, nikoga ne lažemo ništa. Mi imamo, gospodin Baranac, 1.748.000 penzionera. Šta god da zamislite da isplatite, to je ogroman novac, zamislite da isplatite samo 10.000 dinara. Samo 10.000 dinara. Ali imamo i tu kompenzaciju. Vi osjećate, vi kad prođete kroz javnu administraciju, vi sami osjetite i sigurno primetite tokom dana da tu ima višak nekakvih ljudi. Primetimo. I kada krenemo da to radimo, onda i kod vas i na svakom drugom mestu vidimo da ljudi kaže, e, ali nemojte to da radite. Sad će ti jadni ljudi da ostanu bez posla. Zato što nikada niko nije hteo da napravi zdravu državu. Zato što niko nije fair. Zato što su svi licemjeri u ovoj zemlji. Počev od nas koji se bavimo politikom, završavajući sa vama. Zato što jedan dan nas napadate za to što kažete niste efikasni, imate partijske kadrove, sutradan, kada kažete da ide u redu da to smanjimo, pa 3% će ljudi da dobije otkaz, vi kažete, e što dajete otkaze ljudima? Zato što je privatni sektor. Danas sam slušao, pisti je gazda na B92, vaš novinar, obrazovan novinar, postavlja pitanje ministru privrede, kaže, hoće li država tim ljudima da nađe posao? U kojoj to zemlji država traži nekome posao? U kojoj to zemlji na svetu razvijenoj mi pokažete? Naše je da napravimo ambijent, da napravimo okolnosti da ljudi mogu da urade. E to je to što mi nismo prihvatili da je tržište ono koje treba da određuje da li neko radi ili ne. Evo, mi dalje mislimo da je država ta koja čeličnom pesnicom treba da upravlja i da rešava sve probleme. I ne bežimo od problema, ni od jednog problema nismo pobegli. Ali dajte ljudi da razvijamo privatni sektor, dajte da podstičemo preduzimački duh, a ne da podstičemo stalno čekajte da država nešto uradi i da svaki dan kukamo i sedimo. Po nama postoji vic da smo u stanju 12 sati da sedimo i da kukamo u kafiću, ali smo vrlo nervozni i ne možemo da izdržimo 12 sekundi na semaforu. I svi znate da sam rekao istinu. I možete svi da me kritikujete, da me mrzite koliko god hoćete. Ja nisam, znate, nisam spokojan kada o ovome pričam. Jer ja upravo smatram da je ovo naša najveća muka. Da mi sebe promenimo. I Goethe je još rekao, samo su hulje spokojne. Pošteni i odgovorni ljudi ne mogu da budu spokojni. Oni uvek brinu. I brige ih more. Mene more te brige. Kad ćete da mi rešite taj i taj problem? Gledam proteste svakoga dana. Svakoga dana ispred vlade imamo 10 grupa različitih štrajkača. Kada ste videli na jednoj televiziji prilog da je neko bio na vladinoj strani? Nikada. A verujte mi, u 99% slučajeva bi trebalo da budete. Ali to je u prirodi političkog sistema da se neko žali. Ne, ne, nije sporno. Čekajte, čekajte, ne, ne, to nije sporno. Mislim, neće da dođe da kaže super je vlada. Njima je svima sve dozvoljeno, ali neko drugi treba da ima odgovornost. Pa da kaže, ako kažete nećete u stečaj, aj kažite nam koliko dugujete za poreze. Kažite nam koliko dugujete državi za poreze. A država vam je rekla nemojte da platite 12 miliona evra. Platite 2 miliona evra. Da bismo videli da nešto radite. A vi nemate ni 200.000 da platite. Pa šta onda očekujete od države? Da država dalje pljačka sve ostale građane. Da država dalje uzima od svih ostalih građana.
Pa to je nemoguće. Ali istovremeno se dogodi situacija da se dug nečiji poput Bora ili nekog drugog javnog preduzeća pretvara u javni dug koji vi, ja i svi ovi ljudi plaćaju. Tako je. A šta želite da uradimo? Da zatvorimo Bor i da zaključamo istočnu Srbiju? Ja vam sad kažem, najveći problem imamo s RTB Borom. Uz Železaru najveća muka već godinama nam je RTB Bor. Evo, nisu platili struju 4 mjeseca. Vidite da znamo u mjesec koliko nisu platili. A 4 miliona vam dođe struje, 4 miliona evra vam dođe struje za RTB Bor. Izgradi topionicu, napravi sve. Pala cena bakra sa 7.000 na 4.500. Šta da radimo? Da zatvorimo Bor. Hoćete da nas podržite u tome? Ne verujem da će iko da nas podrži i moja ideja nije da zatvaramo Bor. Tražimo strateškog partnera, niko neće da nam pomogne u ovom trenutku. Razgovarao sam u Americi sa Freeportom, razgovarao sam sa svima. Ljudi imaju probleme, zatvaraju svoje rudnike. Oni se tržišno ponašaju. Zatvaraju svoje rudnike, zatvaraju svoje topionice, zatvaraju sve. Zašto su najniže cene komoditi u svetu ikada. I dobro, i ukoliko vi sad to uradite... A mi tražimo rešenje zbog radnika u Boru. Tražimo rešenje da im pomognemo, da vidimo kako i na koji način da izvučemo sve to. I ćutimo, ćutimo, ne opterećujemo nikoga sa svim tim. Ali, evo, vrlo konkretno, ako vi sada uradite to, od 1. januara, ta javna preduzeća bi trebalo da funkcionišu tako, da vam se ne desi da 2018. kažete mi opet moramo da oprosti. Nije to javno preduzeće, ajde prvo... Rekla sam javno preduzeće, da. U pravu ste. Ali da ne sačekamo ponovo 3 godine i kao nešto se dogodilo, opet nema struje levo-desno, ili jedan put je oprošteno. Dakle, da li od 1. januara takva preduzeća mogu da radi kako treba? Ma ne mogu da radi. I neće da radi RTB Bor kako treba. Ja vas opet pitam šta je rešenje. Dajte mi ga. Pa da je ovaj posao lak, svako bi ga radio. Ja vas pitam, dajte mi rešenje, neće da radi. Neće moći da isplaćuje. Hoćete da izbacimo sve radnike Bora? Hoćete 6.000 ljudi da bacimo na ulicu? Hoćete celu istočnu Srbiju da ugasimo? Da nam ne živi niko ni u Boru, ni u Majdanpeku, ni u Kladovu, ni u Negotinu? Neću da govorim o druge 4 opštine koje su vezane takođe iz Zaječarskog okruga. Zaječaru, Boljevcu, Knjaževcu i Sokobanji. Nešto su manje vezane za Bora od ove 4 iz Borskog okruga. Ja vas pitam, hoćete da ugasimo život tamo? To vlada ne sme da uradi, ne smemo to da uradimo sa Borom. Moramo da čuvamo i da štitimo Bor po svaku cenu. Nije sad ovde samo pitanje Bora, ima tu još, naravno. To naravno oni zloupotreblja. Pa Bor nam je najvažniji i najveći problem. Ja sam juče primao radnike Trajala, rukovodstvo i radnike Trajala. Pomaže im država, kupujemo gas maske za vojsku od njih. Prodajemo Belorusiji gas maske. Sad ću da tražimo Dime Rogozina kad dođe u Srbiju, ako mu ove povrede nisu ozbiljne, dolazi za 7-8 dana u Srbiju, tražit ću da ruska armija kupi od nas te maske. One, ne znam kako se to zove, gas maske. Dakle, koje one izvanredno proizvode, ali imaju problema sa starim dugovima i bolja im firma, fabrika radi danas nego što je radila pre 5-10 godina. A ne možete, morate, ne možete da oproštate dugove, morate da vidite kako da rešite. I sad se mi borimo sa tim svaki dan. Rešit ćemo 6 od ovih 7 preduzeća. PKB ide u privatizaciju, dakle, to smo uspeli da rešimo. Ostaje nam 10 preduzeća koji su nam ogroman problem. Među njima i RTB. Da, to je između oslovog. Šta je od 1. januara sa tih 10 preduzeća? Od 1. januara, mi nemamo taj rok do 1. januara, mi taj rok imamo do kraja marta, ako se ne varam, ili do maja, nemojte mi držati za reč. Mučit ćemo se. Mi smo ovih 7 uspeli da završimo i MMF će biti zadovoljan, a sa ovih 10 ćemo da se mučimo. Ali kao što vidite, nisu to laka rešenja. Ja znam u svakoj fabrici ko je koliko platio, ko koliko nije platio i za struju, i za vodu, i za gas, i za sve drugo. Zašto živim sa tim svaki dan po ceo dan? Bezbroj fabrika, bezbroj ljudi, rukovodstava, radnika sam primio. Znate li koliko smo energije u Priboju uložili? Da bilo koga dovedemo, 500 ljudi ćemo mimo FAP-a da zapošljavamo. I dalje radimo i dalje pregovaramo i borimo se. Zato što do Priboja nemate put. Koji će investitor lako da vam dođe u Priboj? Pa sve država naručuje. Jeste, ali imali smo i problem s ovim bugarskim investitorom što neće platiti struj, pa niko ne može da ga natera da plati struj. Pa vidite, naterali smo. Ušli su neki drugi ljudi na različite načine, ne ulazim u njihove odnose, pa su jedan deo toga uzeli i platili. I državi su platili taj deo. Ali ste imali i taj problem da smo se suočavali sa pretnjom da će oni da zatvore autoput zato što oni nisu platili svoje obaveze. Pa kažu, nek nam država plati 200.000 evra, a oni dužni 22 miliona evra. I vi stanete i gledate šta da radite. Evo sad rešavamo i Jumko u ovom okviru, dovodimo dole i Veibo sa 2.500 zaposlenih u Vranje, dovodimo, dakle, kao što vidite, rešavamo te probleme i posebno ulažemo u tih 5 okruga na jugu Srbije. To su Pčinjski, Jablanički, Toplički, Pirotski i Nišavski okrug. I sve više ćemo tamo da uložimo. Ali Novi Sad, 5-6 hiljada zaposlenih,
nije bilo ko zna koliko godina i decenija da se tako nešto desilo. I to je borba svaki dan, to je borba sa Makedoncima, borba sa Bugarima, borba sa svima, razumete, jer oni nude, imaju veća diskreciona ovlašćenja za davanje subvencija i onda se mi borimo na različite načine da te ljude privučemo da bi ovde zapošljavali ljude. Hvala vam, idemo na reklame pa se vraćamo u studiju. Nastavljamo emisiju Prva televizija, pita premijera, moj gost, predsednik vlade, Aleksandar Vučić. Šta je dobro, šta je loše kad podvučete crtu što je uređeno? Pa, dobar je bio naporan rad. Dobre su, ako mogu to da sublimiram u pet stvari, dobro je što smo deficit, suštinski deficit uspeli da spustimo. Mi ćemo na kraju godine da prihvatimo i da pokušamo da isplatimo da bismo imali mnogo veći deficit nego što ga stvarno imamo, da vratimo dugove Rusima, da vratimo dugove vojnim penzionerima, dugove poljoprivrednicima, sve stare dugove ćemo da uzmemo kod sebe da bismo mogli u ovoj godini time da povećamo nešto deficit, ali suštinski deficit neće preći možda trećinu onoga što je bilo planirano, dakle, a ovo je ono što preuzimamo da ne bismo imali u budućnosti kao probleme. Druga stvar koja je veoma važna, to je da smo uspeli iz recesije od minus 1,8 da uđemo u godinu koju ćemo završimo sa 0,8 do 0,9% rasta bruto domaćeg proizvoda. I to je veoma važno jer posle prvog kvartala gde smo imali minus 1,8 imamo rast od plus 0,9, plus 2,2 i čekamo konačnu procenu Zavoda za statistiku za poslednji kvartal. Industrijska proizvodnja je povećana za 7,9% u periodu januar novembar 2015. u odnosu na januar-novembar 2014. godine, što je velika vest. Posebno je važna prerađivačka industrija. Delimično je to zbog rudarstva i energetike, ali je posebno važno da je prerađivačka industrija za 5,9% uvećana i to su dobri rezultati. Dobro je što smanjujemo nezaposlenost, dobro je što smo uspeli da popravimo poziciju Srbije na svetskoj Doing Business listi za 32 mesta i dobro je što smo otvorili poglavlja i zbog političkih razloga, ali i zbog ekonomskih razloga, jer to dodatno privlači investitore iz svih delova sveta. To su dobre stvari. One stvari koje su loše, to je što smo kasnili u reformi javne administracije. Naravno, to nije lako. Morate da imate saglasnost celog društva, ali to nismo uspeli i nisam zadovoljan tempom koji tu ide, ali verujem da ćemo sada to uspeti uz podršku svih ministara da obavimo i da ostvarimo bolje rezultate. Nisam zadovoljan brzinom reformi, iako se pomaci ozbiljni u reformisanju javnih preduzeća, pre svega Elektroprivrede Srbije, Srbija gasa, Železnica Srbije, dakle. I ono što je veoma važno, to je da rešimo pitanje privatizacije ili rešavanja problema ovih velikih strateških preduzeća o kojima smo nas dvojica govorili. Dakle, to nam ostaje kao težak i veliki zadatak u narednoj godini i ono što nam ostaje kao bitna stvar, to je velika disciplina koja mora da bude kao što je bila do septembra, oktobra ili novembra ove godine, jer u decembru se svi opuste pa onda počnu da se igraju, znate, valjda ne umeju ljudi da kažu ne, pa kad ih pritisnu državni sekretari i kad ih pritisnu svi drugi, onda daj malo za paketiće, daj malo ovamo, daj malo onamo i uvek se onda pokaže naša nedisciplina i naša neodgovornost delimična, ali ponovo ćemo da, rekao bih, utegnemo tu disciplinu da se ponašamo od januara meseca mnogo odgovornije. A ja odmah da vam kažem, pošto su mi prošle godine, sećate se ljudi iz Fiskalnog saveta koje ja beskrajno poštujem. Zaista ih beskrajno poštujem i volim da imamo takve kritičare. Takvi kritičari su uvek dobrodošli. Ljudi koji znaju i ljudi koji su uvek konzervativni, koji uvek teže i lošije procene, to je dobro. Oni vas teraju na ozbiljan rad i na odgovorniji rad. Pa su govorili prošle godine imat ćete one-off paymente koji se neće ponoviti u 2016. Evo ja sam im spremio iznenađenje, imat ćemo tih neporeskih prihoda ponovo mnogo koje im nismo najavili, a koje smo čuvali da nam bude plaćeno. Zadovoljni je naplata poreza? U 2016. Nisam nikada. Nikada nisam zadovoljan, iako mislim da je poreska uprava radila ozbiljan posao sa ograničenim kapacitetima. Zadovoljan sam radom direktorke Marković. Dragana mislim da radi dobro posao, vredna je. Žena i njeni prethodnici su radili dobro, ali ograničenim resursima, ograničenim kapacitetima i reforma naše uprave prihoda mora da bude ozbiljna i sveobuhvatna i moramo da imamo više ljudi koji će taj posao da rade. Ali moramo tu sebe da promenimo. Poštovani prijatelju, dragi gospodine Baranac,
ne možete da uđete negdje da kažete neću fiskalni račun. E, pa zato što a šta ću ja da tražim fiskalni račun? Pa zato što... Ja tražim fiskalni da stavim u džep i da vidim što sam potrošio. Sad ću, da vam kažem zašto ga tražite. Ne tražite ga zbog toga što ste potrošili. Tražite ga zbog toga što kada dobijete fiskalni račun, 20% toga što ste dali vam ide u ove puteve o kojima smo pričali. 20% toga što ste dali vam ide u škole i bolnice. Velika akcija sljedeće godine je obnova škola i bolnica. U svaku školu i bolnicu i dom zdravlja ću da uđem u ovoj zemlji. I zbog naše dece i zbog naših penzionera. Ima da im miriše na čisto. Svima. Možda nećemo da imamo najskuplju opremu na svetu. Kupili smo gama nož, kupili smo one akceleratore da se ne bi čekalo za onkološke ispitivanja. Sve smo to uradili. Kupit ćemo nove mašine, kupit ćemo novu opremu. Aman, šta će nam nova oprema ako nam je sve onako prljavo, srušeno, spada nam fasada s polja, kreć iznutra i fina malta, sve propada, uništeno i tako dalje. To ćemo da radi. E, zato to tražite. Zato vas molim da tražite. Da li vi tražite da ja budem građanin policajaca, ne tražite onome... Ja ne tražim da vi budete građanin... Onaj koji izde račun, on mi ne da račun. Ja vas tražim samo da budete savjesni građanin, ne građanin policajac. Zato što u Švajcarskoj, ako ćete tako, svaki građanin je policajac. Hoćete da mi kažete da su oni policajci? Pa on brine o sebi. On ne brine za državu, on brine za sebe. Pa njemu ne može da se desi da ne dobije fiskalni račun. Pa ne može da mu se desi zato što bi ga prvi građanin prijavio. Zato što bi prvi građanin došao i rekao... Ne, priroda kulture je da svaki objekat izdeje fiskalni račun. Znači, da se vratimo na Pašića i na to kad su ga kritikovali i rekli da to gledstvom što je on uradio nikada ne bi on... da ono što je Pašić uradio nikada ne bi Gledstone uradio. A Pašić mi je odgovorio, pa koliko ste vi Englezi, toliko sam i ja Gledstone. Pa znate, hoćete sada pričamo o tome da mi ne možemo da se merimo sa protestantskim duhom najmarljivijeg naroda. Pa ne možemo. Čujte, nije ovo protestantski duh, ovo je zakon, izdaj mi fiskalni račun, neću ja da te podsjećam na fiskalni račun. Ama vi tražite, samo ga tražite da nam olakšate posao. A naše je da ga gonimo krivično i prekršajno kako u tome uhvatimo. Jesmo li razvili dovoljno snažne mehanizme? Nismo još. Pomozite nam zbog sebe. Ne zbog nas, zbog sebe. Ne troši te pare Vučić na kafanu. Nikada. Te pare trošimo na puteve, škole i bolnice. Zato ih tražite. Da, ti ljudi, čini mi se da vas i sada neće čuti. Oni će i sutra da... Pa možda neće da me čuje, ali to ljudi moraju da razumeju. Pa šta mislite ko su ljudi koji voze crne Porsche ili ne znam kakve skupe automobile kad izađete subotom ili nedeljom na splavove. To su ti ljudi koji su stekli. To su ti ljudi. Ma nemam ja protiv bogatstva ništa. Ja poštujem bogatstvo. Ali to su ljudi koji su ga stekli tako što negde nešto nisu platili. Neki su platili sve. Ali dobar deo tih zato što nisu plaćali neke poreze i dažbine prema državi. Ja vas samo molim, molim narod da nam u tome pomogne. Ja sam zato molio ljude... I kao sve trenjačama se tu, kao i odmah su se stručnjaci našli, to Vučić pravi komentar, kao za Telekom. A koliko ste puta čuli prodao Vučić Telekomu napred, je li tako bilo? Ovdje ste imali one stručnjake, one analitičare, razni, ima mnogo i poštenih analitičara. Ima oni koji se ničim drugim ne boje, nego bi oni da budu političari veliki, pa iz svog ugla polaze ono što bi oni radili, pa misle da bih ja da radim. Vučić je to dogovorio, uzeo je pare za Telekom i šta bi na kraju? Izgleda nije Vučić uzeo pare za Telekom. A ja i dalje nisam radostan zbog toga što smo morali takvu odluku da donesemo. Jer znam da sad moramo da restrukturiramo Telekom, da moramo mi da ulažemo novac da bi Telekom mogao da se bije na tržištu i tako dalje. Zato nam ljudi pomozite. Zato sam tražio lutriju da preuzmemo, da damo strancima. Evo vam upravljate, dajte nam 50 miliona budžeta, šta me briga, ali to je zanimljivo pitanje jedan. Mi stalno neki se stalno pojavljaju neki menadžeri koji se u nekim preduzećima, pa oni nešto vode firma, evo recimo Telekom restrukturiranje, menadžeri neki, pa menadžeri u lutriji. A što to? Kao što je ovo zemlji baš nema ni jednog menadžera, a toliko ima menadžera. Ima najviše menadžera. Nema varelaca, nema bravara, nema vodoinstalatera. Oni nam nedostaju, menadžeri nam ne nedostaju. Ali evo da vam kažem zašto. Znate zašto se uzjogunila cela javnost oko Telekoma? Zato što ako Telekom uzmu stranci, onda fudbalski klub Crvena zvezda neće lako da preživi. Neće lako da preživi ni košarkaški klub Crvena zvezda. Neće lako da preživi ni fudbalski klub Partizan. Neće lako da preživi ni mnogi drugi klubovi. A neće lako da prežive, ako hoćete, ni mnogi mediji. Ali čujte, neće lako da prežive ni mnogi drugi. Pa zato što je to sve... Pa zato što ne postoji mogućnost da se tome suprotstavite.
E, kad mi vi budete, Baranac, pokazali kako ćete da privatizujete fudbalski klub Crvena zvezda i fudbalski klub Partizan, ja ću da vam kažem, izvolite, ja ću da vas podržim i da izađem pred narod i da kažem, gospodine Baranac, treba da budete predsednik vlade. I to vam stvarno kažem, sasvim ozbiljen. To vam stvarno kažem, zato što ja nemam rešenje za to. Da li treba se privatizuju? Pa treba da se privatizuju, da ne troše naše pare, nego da troše pare nekog drugog, a da mi od njih uzimamo pare. A ovako oni troše svi naše pare. Ali ako neko vodi neko preduzeće, sad ispada ovako, kad dođu stranci, onda niko neće moći da se suprotstavi da se daje nekome novac za nešto. Na stranca se vrši teži pritisak. Njega baš briga šta ćete pišete u novinama, njega baš briga ko će gde da plaća reklamu protiv njega i tako da je. Da, ali onda ispada kad su domaći, onda svaki menadžer, opa, može da odluči šta god hoće. A kad dođu stranci, onda postoji jedna glava pa ona odlučuje. Ne znam šta bih vam rekao, u pravu ste. Nažalost, u pravu ste. I to jeste naš problem. I ja ne kažem da su Srbi manje sposobni, nismo manje sposobni, ali postoje stvari gde mi jednostavno pritisak nismo u stanju da izdržimo. I to je suština stvari. Pa koliko ćete puta da mi objašnjavate da svaki put kad neko ne da gol, kriv je Vučić. Pa sam ili Vučiću pederu za Zvezdine navijače jer nismo valjda obezbedili dovoljno, ili Vučiću pederu za Partizanove navijače zašto se dalo samo Zvezdi. A kad im kažem da smo dali više košarkaškom klubu Partizan u prethodnim godinama nego košarkaškom klubu Crvena Zvezda, a laže, što su državne pare. Pa nego kakve ste mislili da treba da dajemo? I zato ja sad recimo iz svog srca želim da se oporavi košarkaški klub Partizan i pomoći će država, nije sporno. Kao što je pomagala ranije. Ali dajte ljudi, evo kupite. Neko je izašao sa idejom da kupi. Pa kupite ljudi. Hajde, kupite. Samo mi pokažite da se sa tim slažu navijači, da nemamo proteste 10, 20, 30 hiljada ljudi svaki dan. Jer tako ne možete da živite. Neka kupi kogod hoće ko će da uloži svoj novac. I u jedan i u drugi klub. Tu su već strani menadžeri zanimljiviji. Pa, hvala vam na tome. To je ono o čemu smo govorili. Znate, mi smo obnovu zemlje, koju su mnogi kritikovali, mnoge laži iznosili. Ja sam doneo da ljudi vide kako smo obavili. Bez i jedne afere, bez ničega. Sećate se, pričali smo lagali o broju mrtvih i tako dalje. Na kraju su svi ućutali, pošto je bilo jasno da su izmišljali. Dakle, ljudi treba da znaju u Srbiji da smo mi potrošili 180 miliona evra. 44 miliona na materijalnu pomoć. 10 miliona direktno na kuće plus 20 miliona od donatora. 25 miliona na vrednost radova za zaštitu od voda. Za prethodnih 20 godina napravili smo 19 brana za bujične vode u prethodnoj godini. U ovoj godini, 2015. napravili smo 29 brana. Time obezbeđujemo budućnost i za ta naselja i za našu decu. Privredi pomogli sa 5 miliona iz tih područja. 13 miliona za poljoprivredu. 8 miliona za javne objekte. 10 miliona za lokalnu infrastrukturu. I još 70 miliona za nove projekte. Sve smo tu radili. Znate zašto još? Radila je vlada Srbije. Zato što smo imali punu kontrolu Svetske banke, IBRD-a, EIB-a, MMF-a, Evropske unije. Puna kontrola. Tako ćemo sada radimo sa školama i bolnicama. Nemoj da se utrkujete da tražite nepravilnosti jer ih nećete naći. Ja hoću da obiđem svaku školu i bolnicu. Neću da kradem od naše dece, neću da kradem od bilo koga i neću da dozvolim da bilo ko krade. Nadam se da neće da kradu i ovi što izdaju fiskalne račune, pošto ćete od toga to... Svako ko ne izdaje fiskalne račune, taj pljačka državu. Od onih koji imaju obavezu da izdaju fiskalne račune. Ali ti ne pljačkaju državu, ti pljačkaju vas, pljačkaju sve ove momke ovde koji rade u studiju. Sve nas. Zato što mi nemamo gotov autoput samo zbog toga. I to ljudi treba da znaju. Na svakom mestu to treba da znaju. Pljačkaju svakog penzionera. I zato umjesto tih 290 dinara za one koji imaju 25.000 penziju, nekima će biti i za 1.000, nekima i za 1.200 povećano. Ali pošto ste uhvatili ove sa nižim penzijama, da, bit će im za 290-300 dinara uvećano. Više nego ranije. Ja mislim da je 3600 dinara nije bogatstvo, ali tim ljudima znači. I sad izvinite, a zašto? Da se plati više. Da se plati više, imat ćemo veće penzije. I ja mislim da ne imamo 30, mislim da imamo više od 30% u sivoj zoni. Više od 30%. Kad imamo velike manifestacije na Zlatiboru, Tršiću, u Novom Sadu, Exit i tako dalje, sve što tada obilazi poreska. Pa to nam je po 70% niko ne plaća poreze. Po 70% prijavljeni radnici, po 90% neprijavljenih radnika. A nemamo dovoljno inspektora. Priča, pomenuli ste Bor. Mi imamo jednog ili dva inspektora za Bor. I šta će taj inspektor da uradi? Ceo Bor ga zna. Šta može čovjek da uradi? Pa nemamo valjda dva inspektora za celu imamo. Srbiju. Ne, nemamo pa, za celu... Pa povucite nekog inspektora od negde drugog, pa ga ne za Bor. Nemamo za celu Srbiju, nego imamo za Bor.
A vidite da znam i te podatke. Odlično, pošaljite inspektora iz Valjeva u Bor. Ne, znate šta sad hoćemo da radimo? Nemamo ih ni u Valjevu dovoljno. E mi sad kažemo ljudima, ajde ljudi, da ne biste dobili otkaz, ajde da idete na teren da radite taj posao. Neće ljudi. 80% ljudi neće. I šta još da radite? Neće. Da, to tako ispada nekako kao da riba ribi grize rep. E tako ispada, cirkulus viciozus ili ti začarani krug. Eto, to je tako. E, ja sedim u kancelariji, ja imam svoju kancelariju, mi imamo najmanji broj zaposlenih po kancelarijama. U Evropi imate prosečno 9 ili 9,5% zaposlenih u jednoj kancelariji, kod nas je to manje od 3. Zašto svako od nas mora da ima svoju kancelariju i da bude sam u njoj. Ili eventualno s još jednim da podeli, trećeg nemoj slučajno da vide. I šta da radite? E, to je samo da ne bude nigde nikakve kontrole. I tako smo radili. I to moramo da promenimo kod sebe. Izvinjavam se što govorim svima ono što svi sve znaju. Pređemo na spoljnu politiku. Za dve nedelje, odnosno za tri nedelje. Jedva ste dočekali da pređemo na tu politiku. Za dve nedelje vas čeka sastanak u Briselu. Ovom odlukom Evropskog saveta polovinom decembra Srbije ušla u finale evrointegracije. Na što smo se mi obavezali tada? Obavezali smo se da provodimo teške reforme, da ozbiljno unapređujemo pravne norme, da ozbiljno unapređujemo standarde života u našoj zemlji i radit ćemo vredno. Da li će tu da bude različite vrste političkih uticaja i nečeg drugog? Hoće. Nije ni do sad bilo mnogo lakše. Nije to, Bog zna kako, neočekivano. Posebno oko poglavlja 35, bit će toga i oko poglavlja 23 i 24. Različiti ljudi žele različite uticaje. Ništa novo i ništa što nismo očekivali. Šta se zapravo dogodilo od polovine oktobra kad ste vi izašli, ako se ne varam, u Briselu i rekli neki grozan papir je pred nama, do polovine decembra? Šta je bilo grozno, a šta se promenilo? Pa, tog papira nema, kao što ste videli. Unutar tih, u samom poglavlju, dakle, ne postoje... Dakle, nemate u pregovaračkoj poziciji koju sam ja lično potpisao, dakle, toga nema. Kada kažem grozno... Što je to bilo grozno sad? Možda je to pretjerani... Izbjegavali ste danima da ipak uđete u diplomatski ton. Možda je to pretjeran izraz. Ali svakako jedan loš papir koji nas je na početku pregovora i pri otvaranju prvog poglavlja dovodio u tešku, gotovo pat poziciju. Ovako imamo otvorenu situaciju i možemo mnogo toga da uradimo, sebe da reformišemo, sebe da promenimo, svoju zemlju da promenimo. A onda da vidimo u narednom periodu, ne mislim da će biti lakih rešenja oko Kosova i Metohije i nikoga neću da lažem. I nikada mi ništa nije lepo kada idem na te razgovore i pregovore. Ljudi obično kad kažu ideš u Brisel, ja sam ove godine 46 puta išao u inostranstvo, od toga ne znam koliko puta u Brisel, možda mi je jedan put ili dva put bilo prijatno, svaki put je bilo teško. I veoma teško. Ali zato ste izabrani na to mesto da radite teške i odgovorne i ozbiljne stvari, a ne da idete tamo i da pijete pivo i da jedete belgijsku čokoladu. Tako da, kako bih vam rekao, to će da se nastavi, bit će muka, bit će problema, gledat ćemo da štitimo naše nacije. Šta je ovo polovinom januara? Šta nas očekuje za problem sastanku polovinom januara? Očekuje nas tumačenje odluka Kosovskog ustavnog suda i bolje da ne govorim šta mislim da mi neko ne bi rekao da kvarimo napred. Možete li diplomatski? Ne mogu. Ja nisam čovjek koji, kao što vidite, ja se ne bavim svim belosvetskim temama, nisam stručnjak za sve u svetu, ja se bavim našom zemljom i našim problemima običnih ljudi i te probleme gledam da rešavamo svakodnevno. I bolje je da ne govorim šta mislim o svemu tome kako to danas izgleda, tako da ću to reći na licu mesta, ali smo uvijek spremni da razgovaramo, uvijek smo spremni da vodimo dijalog. I uvijek smo spremni da postižemo kompromise, ali nismo spremni da bilo ko iz okruženja i da bilo ko na svetu na bilo koji način pomisli da može da ni podaštava ili ponižava Srbiju. To je zanimljivo. Juče sam čuo nešto što je i meni zaparalo uši kada je vaš gost, predsjednik vlade Turske, upotrebio jednu pomalo neobičajnu diplomatsko poređenje, slikovitost takozvanu, rekavši da je Balkan jedna tako divna i ukusna supa koja je samo malo fali začina. Pa je onda meni palo na pamet sad da vas pitam prvo
ko hoće da kuse tu supu. Ko drži kašiku u toj supi, u takvoj slici? Želeo sam da kažem u tom trenutku, ali sam se uzdržao, tako da kao da ništa ne komentarišem. Hteo da kažem samo dobro je dok su neki začin, dok su neki rezancije, dok su neki voda i sve je to u redu i dok su neki šargarepa, samo da ne postanete kašika, tako da to je u redu. Prosto, ja mislim da Srbija ima samo jednu stvar o kojoj mora da vode računa, u sve ove, naravno, ali jednu koja može da ugrozi sve ovo o čemu smo pričali. Jer pred nama je ono što nismo govorili. Ljudi u Srbiji treba da znaju. Sledeće godine će plate i penzije biti više. Ako nam bude bilo dobro sa deficitom, opet ćemo mi sa MMF-om da razgovaramo i opet ćemo da idemo na nova povećanja. Ako to budemo uspeli, od nas zavisi. Ali govorimo o javnom sektoru i penzijama. Ali privatni sektor očekujemo naročiti boost, naročiti skok u privatnom sektoru. Imaćemo dinamičan rast, imaćemo 2% sledeće godine. Ako nam dođe HBIS, imaćemo iz 2017. 3,5%, a ne 3%. A onda se nadam 2018. dođemo do tih 4% koliko nam je potrebno da bismo se brzo približavali zemljama Evropske unije. Da, samo navedite, ova kineska firma je povezana sa Železarom. Sa Železarom Smederevskom, tako je, izvinjam se. Dakle, to su stvari koje su za nas dobre. Ono što može da ugrozi to, sem naše nediscipline i neodgovornosti, može da ugrozi nestabilnost u regionu. I zato ja stalno o tome govorim. Da, vi stalno pričate između redova, to nekako ne dobija negde. Niko u okolini o tome ne priča osim vas. Pominje neki strah u vezi sa situacijom. Zato što nekima bi u regionu odgovaralo da se mi ponašamo neodgovorno i da mogu Srbiju da pronađu kao generalno krivca za sve. Ako ste primetili, ja prećutkujem i ne odgovaram na različite napade koji dolaze, na mnoge stvari koje su se u regionu zbivale, ne zato što smo slabi, već zato što mislim da je to dobro za Srbiju. I nije pitanje to ni moje, niti bilo čije suete. Da li ste juče, odnosno pre neki dan u jednom intervju, naglasili da, što je bio povod za javnu raspravu, da ukoliko neko u našem okruženju, a mislim da bi to trebalo da otkrijemo te u pitanju Hrvatska, nastavi se nabavljanjem balističkih raketa, da ćemo mi morati prosto da imamo nekakav odgovor kao... Ja sam ne nekoga uvredio, ja sam se nasmejao. Nasmejao sam se, znate, kada sam video u glavnom hrvatskom listu, napisali su Vučić preti. A moja pretnja se sastoji u tome što sam rekao, molim vas, nemojte to da radite. Molim vas, nemojte da nabavljate lansirne rampe za balističke rakete. Jedna takva raketa je 3-4 miliona evra veoma skupa, ali lansirne rampe su skuplje. I to trebalo bi da im Amerikanci daju, tako Hrvati najavljuju. Molio sam Amerikance, nemojte da to nabavljaju. Jer mi nemamo problem da vas obavestim. Dobra je vest, Jugoimport SDPR je predao Ministarstvu odbrane svu dokumentaciju za serijsku proizvodnju Nori. Sad to ide u TOC. I posle toga mi od marta idemo u serijsku proizvodnju Nori, dakle naših, da ih nazovem haubica, dakle našeg dalekometnog oruđa i oružja za našu vojsku. Nemamo problem u toj borbi sa pancir haubicama koje su uzeli od Nemaca. Nemamo problem ni sa njihovim patrijama, mi ćemo da proizvodimo bolje. Da li, čini mi se da na kraju imamo jedan problem, da su oni svi u nekakvom... Dakle, mi smo okruženi zemljama koje su delovi jednog ili dva saveza. Mi smo na putu jednog, to je Evropska unija, ali smo proglasili svoju neutralnost što se tiče NATO-a. Da li je to održivo uopšte? Dobro. Dakle, ja se ponašam kao neko, ili vlada Srbije se ponaša u skladu sa zakonima ove zemlje, u skladu sa odlukama ove zemlje. Odluka ove zemlje, najvišeg predstavničkog tela ove zemlje je... Dakle, deklaracijom, opštim pravnim aktom koji je donet, pravno-političkim aktom, da smo mi za vojnu neutralnost. Za vojnu neutralnost. To je nešto drugo kada je država neutralna. Pitanje je vojna neutralnost. To što su oni, mi dakle nikome ne pretimo ništa. Mi ništa ne radimo ni protiv koga. Mi nećemo da ratujemo. Dosta je bilo umiranje. Dosta je bilo života na nebu. Suviše je Srba na nebu nepotrebno. Treba nam život na zemlji. Bilo bi nas danas 15 ili 16 miliona da nismo imali onolike žrtve od Prvog svjetskog rata do danas. Dakle, izgubili smo mnogo od svoje budućnosti. Nekada smo morali, nekada i nismo morali. I zato hoćemo da živimo ovde, ali mi ne možemo da dopustimo da Srbija bude ugrožena i da se promeni ona vrsta ravnoteže, balansa koja postoji. Dakle, ne možemo da gledamo... Ja nemam pravo na to, smenite me odmah, ne mogu da pustim
I ne možemo da dopustimo da neko u našem okruženju bude dvostruko snažniji od nas, a da mi na to nemamo odgovor. Mi ne tražimo odgovor da nekoga ugrozimo. Mi tražimo odgovor da sebe odbranimo. Samo da svoju zemlju i svoje stanovništvo da sačuvamo. Neko govori o ogromnom novcu. Ukoliko budemo naterani da sebe zaštitimo, nemojte da brinete, imaćemo da sebe zaštitimo. I postoje više različitih rešenja da sebe zaštitimo. I imaćemo mogućnosti da sebe zaštitimo. Samo molim sve da nas ne teraju da sebe štitimo. Samo ih to molim, ništa više. Od koga ćemo nabavljati taj odgovor? Nešto ćemo, kao što vidite, sami i gledat ćemo uvijek da radimo sami. Najviše što možemo. A nešto ne možemo sami. Ja samo molim sve druge da nas u tu priču ne uvode. Molim ih da razmišljaju o svom razvoju kao što mi razmišljamo o svom razvoju. Jer mi ne uvozimo balističke rakete. Mi ne uvozimo nikakvo dodatno ofanzivno oruđe koje ne postoji i oružje koje ne postoji kod drugih u regionu. Mi samo želimo da ne kupujemo, nego da mi to proizvodimo. Time razvijamo i našu ekonomiju. Kao što Hrvati proizvode Patriju po finskoj licenci, super, tako ćemo mi srpski Lazar. Ovo je naš proizvod, našu noru prodajemo Bangladešu, prodajemo širom sveta, hoćemo da prodajemo i više, hoćemo da zarađujemo novac na tom. To je naše pravo. Nikome nismo dužni da polažemo račune za to. Ali mi ne nabavljamo novo oruđe strateško koje bi rušilo bilo koju drugu zemlju u regionu. A što se tiče političkih oruđa, na primjer, evo sad je takođe otvorena tema, odnosno i formalno su Ujedinjene nacije otvorile temu kandidature za generalnog sekretara Ujedinjenih nacija. I kad saberemo tih prvih 7 dana, evo već za 7 dana mi smo jedina zemlja koja se nekako ne oglašava da li hoće da ima kandidata, neće da ima kandidata. Sve zemlje u regionu su postavile svoje kandidate. Svi su postavili svoje kandidate. Hoćemo mi imati kandidata? Ajte, bolje da ne govorim šta mislim o tome. Da vam samo završim oko ovoga. Dakle, suština u tome, nikome neću da se izvinjavam zbog naše obaveze da svoju zemlju i svoje granice zaštitimo. Nikome na svetu neću da se izvinjavam zbog toga. Molio sam sve koje je trebalo da zamolim da to ne rade. Sve sam ih molio. Sve sam ih zamolio. Nije mi teško da pognem glavu, da zamolim za mir i stabilnost, jer ne znam šta to kome treba. I nadam se da do toga neće doći. I molit ću ih još bezbroj puta da se to ne desi. Ali nikoga neću da molim da nam dozvoli da svoju zemlju imamo mogućnost da zaštitimo, jer to je naše pravo. I to je naša obaveza, to je moja obaveza. Ustavna obaveza. Sutra će neko da me pita što nisi brinuo o tome kako da nam se zaštite deca. Jeste vi očekivali prošle godine da nam neko uvede ekonomske sankcije, kao što nam je Hrvatska jednostrano uvela ekonomske sankcije? Zbog čega? Zbog migranata. To što smo mi imali političku snagu da pobedimo i da za 3 dana to bude završeno, zahvaljujući i gospođi Merkel i Evropskoj uniji i svima, to je druga stvar. Otkud ja znam što u budućnosti može neko da očekuje? Otkud ja znam šta će da bude za 3 ili 4 godine? Naša obaveza samo da možemo da se sačuvamo, da možemo da se odbranimo. Ništa nas drugo ne interesuje. Što se tiče vašeg pitanja... Je li imamo kandidata? Pa nemamo ga još. Hoćemo ga imati? Onaj koga Srbija bude podržala, taj će 70% biti izabran za generalnog sekretara. Ja iz toga čitam, ja već to danima čitam da zapravo mi ćemo podržati nekog drugog kandidata. Nemojte da čitate. Onaj koga mi budemo podržali, gledat ćemo da bude izabran. Da bismo mogli da imamo i dodatni uticaj u budućnosti. A neki koji su predlagali znaju da njihovi kandidati neće da budu izabrani, nego su to radili pre svega zbog toga da neke svoje unutrašnje probleme rešavaju. Mi unutrašnjih problema nemamo. I nikome neću da se pravdam, hoću da ostvarimo najbolji uticaj za Srbiju. Onaj koga mi predložimo, taj ima dobre šanse da pobedi. Možda će da bude Srbin ili građanin Srbije, a možda i neće. Izbori? Šta izbori? Republički. Kao što vidite, ja se celo večer sam se bavio samo državnim stvarima kod vas u emisiji. Ne bavim se ja tim partijskim stvarima i ne očekujem. Dobro, april, maj su lokalni izbori. Tad su lokalni, regionalni, odnosno pokrajinski izbori. Da li će biti republički? Ne bi trebalo. Ne bi trebalo, nikada ne možete to da isključite, ali ne vidim razlog za to. Osim ako narod ne bude naročito nezadovoljan i ne dođe do drastične promjene legitimiteta, ali pošto sam sinoć dobio i najnoviju volju narodu iskazanu u nekoliko uzastopnih istraživanja, vidim da te promene ne samo da nema, već da poverenje ljudi u one koji rade raste.
Što se tiče poverenja ljudi u vašoj stranci za februar, to je tako jedna interesantna stvar da ste rešili da se tajnim glasanjem... Ja mislim da je to fair. I na sednici Skupštine da se izjasne tajnim glasanjem o predsedniku i zameniku predsednika i na sednici glavnog odbora tajnim glasanjem za potpredsednike i predsednika izvršnog odbora. Mislim da je to fair. A nekome otvarate put da vam stane na crtu? Svakome. Čak ću da gledam da na sednici glavnog odbora promenimo statut, da olakšamo mogućnost kandidovanja u stranci. Pošto je potrebno 15 odbora da bi se skupili potpisi, ne mislim da je lako nekome da pronađe 15 odbora da ga podrže protiv mene u ovom trenutku. Ali nemojte da smetnete sumu. Ja sam već rekao da nikada neću da budem teret Srpskoj naprednoj stranci i da sam negde sa stranačkom politikom završio. Jer onog sekunda kada ne budem bio predsednik vlade, svakako više neću biti ni predsednik stranke. Neki drugi ljudi moraju da dođu na moje mesto. A to je tako domino efekat? Svi odeste iz Srpske napredne stranke? Pa ne, ja ne mislim da je to u pitanju. Pa ja mislim da je to dobro. Ja mislim da to pokazuje neke druge tokove. Da je Tomislav Nikolić pokazao ogromnu odgovornost i ja želim u budućnosti da pokažem isto takvu vrstu odgovornosti. Ne želim... On nije bio teret, on je bio nosilac SNS-a, ali u tom trenutku pokazao da to može da uradi, zašto je postao predsednik svih građana. A onog sekunda kada postajem teret SNS-u, istog sekunda se sklanjam, a ne da sebe štitim od hapšenja, od ovoga ili od onoga što mnogi drugi rade. Pre nego što odemo na drugi deo emisije, odnosno reklame, samo u jednoj rečenici, šta biste poželjeli građanima Srbije u 2016. Je li to sad treba Ivan Ivanović da dođe ili... Da. Da, dobro. Dakle, ja građanima Srbije... Što je li želja zavisi od Ivana Ivanovića? Pa nešto sam spremio i za njega. Pošto on sprema za mene 3 puta nedeljno ili 2 puta nedeljno, pa sam ja nešto i za njega spremio. Ali... Ajde vi građanima 2016. Ja nemam... prevelike želje. Uzdam se u naš rad, u našu energiju. Želim građanima da budu marljivi, da rade i da veruju u sebe i da veruju u svoju zemlju, da veruju u svoju državu. Da se borimo za svoju Srbiju, a Srbija sa ovakvim dinamičnim rastom u nekoliko narednih godina, računajući i ovu godinu u kojoj smo napravili taj preokret, ovu godinu na čijem smo izmaku, mislim da Srbiju malo ko može da zaustavi i da ćemo se većom brzinom približavati zemljama, razvijenim zemljama Evropske unije, nego što su to oni očekivali. I zaista to zavisi samo od naše marljivosti, od naše energije i od našeg rada. Hvala vam. Hvala vam. Gledali ste prvi deo emisije, posle reklama, Ivan Ivanović i predsednik vlade. Dobroveče svima koji ste uz Prvu srpsku televiziju. Došlo i mojih 5 minuta. Gospodine Vučiću, dobroveče. Dobroveče. Pa sad ne mogu da vam kažem dobrodošli jer sam ja došao kod vas, a ne vi kod mene. Na neki način. Ja sam došao kod vas. Dobro. Onda dobrodošli kod nas. Hvala. Htio sam počnemo ovaj razgovor. Spremajući se za ovaj razgovor, shvatio sam da su nam se putevi ukrstili nekoliko puta u životu i uvek u specifičnim okolnostima i na jedan zanimljiv način. Prošlo je 4 godine od kada smo radili intervju vi i ja. To je bio moj prvi intervju sa nekim političarem u Srbiji. Vi ste bili lider opozicije i ako se dobro sećam u to vreme, niste ni mogli da gostujete baš na svim televizijama i u svim emisijama. Bar ne na nacionalnim frekvencijama. Prošle 4 godine, svašta se desilo i vama i meni. Mnogo smo napredovali, rekao bih obojica. Kako danas... Vi posebno. Hvala vam. Kako danas vidite ovu situaciju da ste na televiziji, možda čak i češće nego ja, što nije lako izvesti? Pa nisam češće na televiziji. Mislim da sam ove godine jedanput ili dvaput bio na ovoj televiziji. Dobro, ne pričam sada generalno. Ima vas, ajde da kažemo. Nikada premijeri niste toliko često bili. Ima me. Ne, nisam što se gostovanja tiče tako često, ali svaki dan radim. Ja se time ponosim. Neću da odustanem od toga i neću da svaki dan radim naporno i znam da to mnogima smeta i hoću to da nastavim i kad imam da radim i podrazumeva se da onda ljudi o tome govore. Ja mislim da je vest kada otvarate 23 km autoputa, mislim da je vest kada otvarate fabriku
Ja se tome radujem. Jeste, ali ja nisam mislio na te vesti, nego baš ono kad zaređate, budete recimo 4 puta gost u nekoj emisiji, na nekoj televiziji. Na primjer? Pa recimo u onoj teškoj reči na Pinku ste bili 3 puta za mesec dana. Ma to je nemoguće. Bio sam nemoguće. U teškoj reči sam bio 1 godinu dana 3 puta. A možemo da proverimo? Sad ne možemo napamet ovako. Ajmo, možemo da damo i kvotu nas dvojica. Možemo, ajde. Može. Ja dajem 2 na 1 da sam ja u pravu. Ja dajem 3 na 1 da sam ja u pravu. Pa dobro, moramo jednu od te dve kvote prihvatiti. Prihvatam ja vašu, više mi odgovaram. Hajde, dobro, neka bude 3 prema 1. Biće da sam ja u pravu, više vam se to čini i više to... Pa moramo onda naknadno da prebrojimo pa da obavestimo jedan drugoga. Evo vi to uradite u nekoj od vaših sljedećih emisija i recite ko je dobio. Hajde vaš, eto, ja ću to da uradim. Kad smo kod mojih emisija, prije nego što razgovaram sa nekim koji je često tema... Moja emisija, vi ste zaista često tema. Moja emisija, ja volim da vam pustim kako smo ga mi videli. I sad kad sam skupljio materijal za vas, nekako ne može sve da stane u ovo kratko vreme koje smo dobili. Ne može, bilo bi 12 sati, pošto sam gotovo jedina tema. Bilo bi 6 sati. Ali mogu da vam kažem statistički podatak, čitao sam u jednom intervju da vas je to zanimalo. Oko 126 puta smo vas spomenuli u 2015. godini. Samo? Samo, da. Mislite da može bolje to? Ja verujem da možete i 140 puta. Pa ja mislim da smo mogli, možda smo malo podbacili, ja ću to da prekontrolišem sa ovim mojim momcima. Pa ako ste raspoloženi da vidimo to, kako smo vas mi videli u ovoj godini. Super, hvala. Aleksandar Vučić je otvorio Twitter profil. Ne znam šta će da piše, ali teško da ćemo da vidimo nekog smajlija. Aleksandar Vučić je prošle nedelje igrao šah sa penzionerima. Oni su njemu pojeli topa, konja i kraljicu, a on njima 10% od penzije. Aleksandar Vučić je bio odgovor u kvizu na RTS-u, jer je Vučić odgovor na svako pitanje. Ivica Dačić kaže, Vučić me izvukao iz živog blata MUP-a i na tome sam mu zahvalan. Sreće nisi bio u Feketiću, jer tu teško da bi uspio te izvučio. Aleksandar Vučić je izjavio, Beograd na vodi je nešto najlepše. I zamislite sad u kakvom problemu su Vulin i Stefanović. Ne bi da protivurečiš premijeru, a opet znaš da je premijer nešto najlepše. Aleksandar Vučić je posetio fabriku Swarovski, što bi Nebojša Stefanović rekao, i tamo zasijao jače od svakog kristala. Ministri su poručili Vučiću da rade kao singirice. Jedino Ivica Dačić radi kao singir. Vučić, nemam problem da budu izbori ako su ljudi siti bolnih rezova. Nisu. Ljudi su gladni. Konkord bi mogao ponovo da leti za 5 godina. I za 5 godina možda i Vučić leti. Borko Stefanović kaže, ne pravi mi Vučić stranku. Jer da pravi, do sad bi već videli maketu stranke. Poseta Sarajevu, mere bezbednosti za Vučića kao za papu Franju. Jer su obojica sveti oci. Čovjek intervjuiše samog sebe u budućnosti. Nije to ništa, Vučić intervjuiše samog sebe u sadašnjosti. Biolozi kažu da su delfini životinje koje nikada ne spavaju. Zato će jedna vrsta delfina uskoro dobiti ime po premijeru Vučiću. Vučić, Gašić je već smenjen, a bit će i formalno kad nađem zamenu. Tako sam jednom ja imao devojku, a formalno je neki tip bio sa njom. Ok, tako je prilike izgledala 2015. godina u našoj emisiji. I sad prvo što hoću da vas pitam, kada sam krenuo večeras na ovaj razgovor sa vama, rodbina, prijatelji, ljudi na ulici isprtili su me kao da se viđemo poslednji put. Što je mene negdje iznenadilo, jer ja sam neko ko veruje da ovo može slobodno da se radi i na neki način to i dokazujem. Otkud mislite da je nastala ta atmosfera među ljudima, da je tako prestrašno reći vam nešto i napraviti šalu na vaš račun? Ako smem ozbiljno da odgovorim, onda da... Ja prvo ne mislim da stvarno postoji takva atmosfera. Postoji kod dela ljudi koji... valjda to najlakše da to iskoriste i da to kažu. Mene nije teško da sad kažem da sam slušao i da sam uticao na to ko će da vodi emisije večeras. To ne je smešno, nego žalosno. Dakle, samo sam obavešten od strane vaše televizije ko će da bude, ko će da vodi emisiju, a i vama sam rekao postavite pitanje koje hoćete i kako god hoćete. Da, ja moram da kažem da zaista niko nije od mene tražio ni jedno pitanje da pokažem. Niti da kažem o čemu ću da razgovaram. Ja taj problem nemam. Znate, možda ne znam odgovor na svako pitanje, ali znam šta radim i koliko radim, da o tome uvek mogu da govorim. Ja ne mislim da je to problem. Nikada
I uvek sam govorio, ja sam se nasmijao, ne mogu da sakrijem. Nekad mi je nešto više duhovito, nešto manje. Nemojte se ljutite, ali stvarno to radite odlično. Ako neko ne može, čak i kad se o njemu radi, da sakrije osmeh od uveta, da mu se usne razvuku u osmeh, onda to govori o kvalitetu onoga što vi napravite i ljudi koji su u vašem timu. Jel vi stvarno mislite da mi smeta ovakva vrsta kritike, jer slušam mnogo teže stvari svakoga dana? Vi nastavite da radite sve što možete, ja ne da nemam nikakav problem, želim vam mnogo uspeha da budete još gledaniji. Što se mene tiče, samo bih vam rekao... Vi ste nešto zapisali, da. Zapisao sam za Beograd na vodi. Pošto ste se prvo, koliko se ja sećam, sprdali ste se sa tim gde je Beograd na vodi, pa je uglavnom bio nevidljivi Beograd na vodi, a sad više nije nevidljivi Beograd na vodi, nego su sad to otprilike da vidimo kako će da bude, pa nam se ne sviđa kakav je. Nije, meni je dalje nevidljiv, ja ga ne vidim. Pa otiđite da vidite kako radovi idu. Ljudi rade prvo sa onim sondama, jer tu su nas saveznici bombardovali da se sklone te bombe, mine, ne znam koje već čude iz 43. i 44. godine, da vidimo da to iščistimo i već krajem februara idemo iznad zemlje za prve zgrade. Tako da bit ćete zadovoljni kao pravi Beograđanin i znam koliko ljudi vole silazak na reku, to će biti mnogo uređenije i mnogo lepše. Što se tiče ljudi, da, imamo mnogo ljudi gladnih, ali mislim da smo, da taj broj nije tako dramatičan, iako ljudi dalje ne žive ugodno. Ja ne znam, ja ću kasnije da vam pročitam neka pitanja koje su baš ljudi slali. Ne žive, pa dobro, znate, ne možete brojke da pobedite. Ja sam sa ljudima svaki dan i uvek, verujte mi, manje kukaju oni koji žive lošije od onih koji žive dobro. I to možete također da proverite i po pitanjima koje ste dobili. Vidjet ćete da su najostrašćeniji oni koji žive najbolje, posebno oni koji su od države dobili najviše. Kod nas u narodu, to još od Miloša Velikog, postoji izreka: a šta sam ti tako dobro učinio, te me tako strašno napadaš? Tako da, to nije od juče kod nas. Da, ali... A ovo drugo sve je bilo stvarno super. Masovno se ljudi žale na svoj standard, to je da ne prepoznaju taj boljitak o kojem pričate. Mislim da on još uvijek u tim nekim ciframa imaginarni. Ja sam saglasan, to nisu imaginarne, to su stvarne cifre, o njima govore. Nije imaginarne za običnog čoveka. IMF i Svetska banka i svi drugi. Ja mislim da ljudi vide i puteve, mislim da vide i vozove, videći i pruge. Mislim da možete da vidite i ušću u Delta City-u, da ne možete da se parkirate koliko ljudi ima da troši novac. Ako hoćete, izvinjavam se što neću nikome da se ulagujem, a to ste vi mogli da vidite svih prethodnih dana, moćete vidite i sutra, i preko sutra, i svaki dan, ali ima mnogo ljudi koji su zaista siromašni. Mnogo ljudi koji jedva krpe kraj sa krajem. Za te ljude se upravo i borimo. I za te ljude ovo i radimo. Ti ljudi znaju da smo bili na ivici bankrotstva. Na ivici bankrotstva. Zemlju smo uspeli da podignemo, da napravimo preokret iz recesije u ekonomski rast. I sad ulazimo u dinamični rast koji ovu zemlju, sem spoljnih problema, ukoliko se s time ne bude suočilo, neće biti problema. Ono što sam ja probao da vam kažem je da ja uopšte ne smijem u to što vi govorite. Zaista. Nemam nikakvu sumnju. To su brojke. Da, ali recimo tu ima neke baki i deke koji dolaze na snimanje moje emisije, ima njih 100 iz Banovaca su uglavnom. Oni to ne razumeju, oni to ne vide, ne osjećaju, oni žive loše, gladni su. Te baki i deke iz Banovaca odlično razumeju. Odlično razumeju. Žive teško. Krpe kraj sa krajem. Ali odlično znaju šta bi se desilo sa ovom državom da te mere nismo preduzeli. I raduju se svakom povećanju i od 290, i od 500, i od 1000 dinara. I raduju se svakom napretku Srbije. Uzgred, u Banovcima osvojit ćemo 65-70% glasova. 70% glasova baš u Banovcima. Mislite da nisu iskreni prema meni? Ne, veoma su iskreni. Veoma su iskreni. Ljudi vam kažu, teško živimo. Ali ljudi znaju ko, kako i koliko radi da bi živjeli bolje i lakše. To nemojte da imate. Dakle, vi kad... Gledao sam jedan put i ja sam se nasmijao kada ste pitali je li ima nekoga za SNS i otprilike svi su ćutali zato što ste napravili socijalno nepoželjnu situaciju u studiju. Ne, ja sam ih pitao, mora da bude neko, statistika kaže da ih ima 16%. A više od pola tih ljudi koji su bili te večeri su za SNS. Pa što mislite, zašto nisu rekli mi smo za SNS? Pa zato što biste rekli, o, ti si svetsko čudo ili neku biste duhovitost napravili i onda bi oni ispadali smešni kao što ja ispadnem smešan u vašoj emisiji. Jedna stvar, ja bih želeo da bude jasno da ja predstavljam jednu grupu građana Srbije, ima nas oko 40% koji ne pripadamo ni jednoj stranci. Ima vas oko 80%. Ali dobro, ajde da gledamo ove koji ne izlaze na izbore, kako god sad političari to gledali, kao neodgovornost i tako dalje. Ali recimo,
ja volim da verujem da smo mi slobodno misleći ljudi i da negde treba da imamo atmosferu u kojoj možemo da kažemo ono što mislimo i da pitamo ono što nas zanima. Mnogi nam brane, iznenadili biste se. Ko vam brane? Ja moram da kažem da te zabrane nikada nisu dolazile od vas. Kažem, poznajemo se 4 godine. Čuli smo se nekoliko puta telefonom za te 4 godine, uglavnom oko Crvene zvezde. Ali da ste imali nešto protiv onoga što radim, siguran sam da biste mi to rekli. To se nikada nije desilo. Jedan put ste me pitali, ja sam vam rekao, stvarno nemam ništa, prvo ne razumem zašto me pitate. Na nižim nivoima se događa jedan ozbiljan pritisak na sve ljude koji rade u medijima od strane urednika i tako dalje. Događaju se svakodnevni pritisci, kontrole scenarija. Evo ja vam kažem, ja imam devojku koja dolazi na snimanje moje emisije i mora da zapiše sve što ja kažem o vama, da bi urednički tim televizije to proverio. Ne razumem. Njen zadatak je da zapiše kad sam ja spomenuo... To je vaša televizija što radi? Moja televizija što radi. Pa što to ne raspravite sa Grkom? Ne, ja vas, ne pričam ja s Grkom. Ne pričam vi s Grkom, pa da ja pričam umjesto vas. Ne da mi pričate, nego ja pitam da li je to zbog vas ili vi nemate za to. Ja sam skoro siguran da je to nemoguće, a želim vama da verujem, ali to stvarno, molim vas, razgovarajte sa Grkom, jer to je apsolutno nemoguće. Što se mene tiče, to je ne smešno, nego ja vam to javno kažem, radite, molim vas, šta god želite. I uvek kažete šta god želite. Za mene je važno da to kažete javno zbog ostalih novinara. Ja nikada ne znam šta vi govorite. Nemojte da se naljutite ponekad i ne gledam vašu emisiju. Ne možete kad radite 25 sati dnevno, da? Ne radim toliko, jer nemamo 25 sati, ali... Šali se malo, ali... Šalite se, naravno, ali radim dosta, da. Radim dosta i za razliku od drugih, ja se time ponosim. I neka govore da sam i čudak i ludak. Jeste, radim i svaku subotu, radim i svaku nedelju. I ne pravim pauze, radit ću i 31. I verovatno ću i 1. Biti jedini koji će da se pojavi u vladi. Jeste, ja to volim. Ja to volim, ja živim za rezultate i tu nema šta. Zašto ostali članovi vašeg tima ne radi toliko? Zato što su, da se ja malo našalim na svoj račun, normalni ljudi. Lepo ste se našalili. Da li imate utisak da je 2015. godina najteža za vašu vladu u smislu broja afera koji su bili izloženi ministri iz vaše kabinete? Ja ne mislim da je bila i jedna ozbiljna afera, a afera će uvek da bude mnogo zato što novine ne žive od izgradnje autoputeva, ne žive od ozbiljnih rezultata, ne žive od fabrika koje ja mogu da vam nabrojim u ovom trenutku koje smo otvorili i o kojima mogu da govorim danonoćno. Novine žive od toga šta je rekao Kristijan vama ili vi njemu, iako možda niste jedan drugom rekao. Nisam ja od toga. Ali razumeli ste me o čemu govorim. Dakle, i novine žive od toga da kažu da li je Babić rekao vazduhoplov ili vazduhoplov, ali neće da žive kada neki drugi izgovore mnogo lošije ili ružnije reči ili su čak mnogo manje pismeni zato što to ne prodaje novine. Šta da radite onda? Živite sa tim i vi terate svoje i radite svoje. Ja vas pitam konkretno, bili ste potpredsednik vlade 2 godine, ili tako? Premijer ste 1,5 godinu, ako se ne varam. Nekako ste držali dobro konce u rukama sve to vreme. U ovoj godini smo imali od banane, Kori Udovički, helikoptera, Vulinovih diplomatskih incidenata... Ne znam koji je diplomatski incident Vulin. Sa Hrvatskom imao ozbiljan sukob koji je, koliko sam ja kao građanin, video bio van mimo taktike koju u Srbije praktikuje. Ne, jeste, ali Vulin je, podsjetit ću vas, tada govorio protiv Alojzija Stepinca. I to je govorio na mestu koje... Dakle, možda je trenutak bio neprikladan, ali nije slagao ništa i nije rekao na mestu koje... ne zaslužuje da se govori protiv ustaškog pokreta. Vi to ne biste uradili na tom mestu, to je bila poenta moje priče. Ne bih. Ne bih zbog trenutka celog i atmosfere cele, ali ne mogu da kažem da je nešto rekao što nije istinito ili što je loše. Što se tiče ovih drugih stvari koje ste pomenuli, pa najveća je bila i najviše vremena oduzela i mnogo energije oduzela. Priča o helikopteru. A ja i dalje ne razumem o čemu se radi. Kao što nikada nisam razumeo priču o Feketiću. To razumem kao šalu i sprdnju na moj račun. Ništa više od toga ne mogu da razumem. Pošto se vidi, vi odlično vidite, ne moraju drugi da vide. Svi ostali odlično vide koji su profesionalci, vide da niti vidim kameru, niti znam za kameru, jer bih, kao što znate, svako ko je profesionalac, a i vi i ja u ove crvene lampice znamo da gledamo već 20 godina ili ne znam koliko, nijednog sekunda krajičkom oka se to ne dešava, nigde, ni na jednom snimku. Dakle, to je za mene bilo iznenađenje. Otišao sam tamo potpuno slučajno i nikada nisam želeo da odgovaram na to jer su trebali da idu Saša Antić i Dačić, ali nisu hteli, nisu mogli i ko će se smrzava, ajde Vučić. Zašto uvijek smrzavate? Nikada nemate kapu i jaknu. Zato što meni nije hladno. Dovoljno sam debeo i nije mi hladno.
Ja sam debeo, pa mi je nekad hladno. Meni nije hladno. Ja idem i hoću da poštujem te ljude, da se pojavim uvek u sakovu. Nekad sam bez kravate, nekad sam sa kravatom. To je moj odnos poštovanja prema ljudima koji tamo dođu. I to je to. Dakle, oko drugih stvari, oko helikoptera, ja nisam razumeo o čemu se radi. Evo, mogu ja da vam objasnim kako narod to gleda. Ajde, pokažite. Uvreženo je mišljenje u narodu da su poslali helikopter, to je da su diktirali mesto sletanja helikoptera sa ciljem da se slikaju kao spasioci bebe. To je ono što određen deo naroda misli, naravno, ne misli svi u narodu to. I svi oni koji su tu aferu nazvali aferom i sprovodili je, veruju da je zapravo to bio slučaj. Dakle, vi, Ivane, hoćete da mi kažete da je neko, a ispostavilo se da je to laž, pošto su to i na RTS-u saopštili, reći ozbiljne stvari. Ja ću vam reći šta je tu moglo da bude problematično, ali to nije to o čemu ste vi pričali. Dakle, da li je ministar, pošto ja nisam ni znao, slučajno, eto, sticajem okolnosti, nisam znao, isto bih rekao da odu po bebu. Ne sumnjam uopšte. I sutradan bih rekao, idite po bebu. Sutra da se to dogodi, rekao bih, idite po bebu. Dakle, ja bih preuzeo odgovornost i rekao bih, idite po bebu, spasite dete. To su 1000 puta radili. Taj dan u Feketiću su letali pod mnogo težim uslovima, bezbroj puta, nego tog dana. Dogodilo se to da smo se suočili dan posle toga, ajte se vodi istraga, disciplinski postupak i tako dalje. Završen disciplinski postupak, odjednom vam se nisu svidjeli rezultati. Govorim tom delu javnosti kojem i vi pripadate. Nisu vam se svidjeli rezultati istrage koje su proveli oficiri. Nije vam se svidio rezultat istrage koje je provalo tužilaštvo. Nije vam se svidjela ni istina da su ljudi koji su obmanjivali javnost, da su bili neki novinari na Surčinu i da su tamo čekali, ispostavilo se da nije bilo ni jednog novinara. Dakle, sve priče koje ste ispričali iz tog dela javnosti su se ispostavile kao laž. Ispostavile su se kao, nažalost, i tu ne govorimo o vama, već govorimo o jednom delu onih ljudi koji ne mogu da podnesu da neko može da uradi više i da neko može da radi više i da izgube kombinacije koje su imali, dakle, i koje se rukovode mržnjom. A znate šta je Dučić rekao za one koji mrze? Oni koji mrze, veliki Jovan Dučić je rekao, to su uvek pre svega glupaci, povrh toga kukavice, a i nikada heroji. Dakle, ti ljudi su poveli tu vrstu kampanje, a ja sam želeo na sebe da prihvatim odgovornost, jer sam bio siguran da Gašić i Lončar za to ne nose nikakvu odgovornost. Kao što sam bio siguran da oficiri ne nose nikakvu odgovornost. Da li mislite da vi treba u takvim situacijama da preuzimate na sebe odgovornost na način na koji ste to uradili? Ubeđen sam u... Ja bih to uradio, Ivane. Ja sam to uradio, ja sam to 500 puta uradio. Ja vas pitam sada najiskrenije. Ja mislim, recimo, kao građanin, da nije rešenje da kad god neko od njih napravi nešto, da li glupost ili ne, da vi izađete da ih štitite, branite, preuzimate na sebe. Ali, Ivane, ja sam mislio da nisu uradili ništa loše, da su uradili ono što biste vi uradili. Vi biste isto, Ivane, uradili. Nego što ne volite da uđete u naše cipale. Volim, evo ja ću vam reći, ja bih uradio istu stvar i da sam na mjestu ministra Gašića nakon toga, ja bih iz moralnih razloga podneo ostavku. Iz moralnih razloga? Da. A šta je moralni razlog? To što se dogodio saobraćajni udes, koji se događa svaki dan, nemate pravo na to. Ja bih to uradio. Pitali ste šta bih ja uradio. Iskreno bih to uradio. Dobro, ja mislim da na to nemate pravo. To rade ministri po svetu i po Evropi. Gde? Pa, otkud znam, u Japanu zakasni voz, ovaj dao slup. U Japanu zakasni voz zato što je kriv, zato što je kasnio voz, zato što imaju drugačije vaspitanje. Mi još nismo na tom nivou. Zato smo ovde po prvi put imali smenu Bratislava Gašića. Ja sad vam dam ekskluzivnu informaciju. U januaru mesecu biće postavljen drugi ministar odbrane. Da me ne biste pitali kad će Bata Gašić ili gde će i šta će. Ja bih vas to pitao. Evo ja vam sad kažem. U januaru će biti novi ministar odbrane. I to se dogodilo prvi. Nije važno kog januara. U januara će biti novi ministar odbrane. Ne mislim da je važno ni u dan, ni u 10 dana. Mislim da se frka oko toga digla zato što ste po prvi put vi lično dali takav sud i najavili smenu nekog ministra. To je bio veliki događaj. I onda to odugovlačenje izazvalo nepoverenje među... Nije izazvalo nikakvo nepoverenje. Novinarima. Uvijek postoje Leibnicov dovoljan razlog. I nikakvo nepoverenje nije izazvalo ni kod njih. Dogodilo se to da govorite o nepoverenju kod onih koji nisu nikakvo nepoverenje imali i nisu ni insistirali ni pitali neke druge ljude šta su izgovarali. Izgovarali su gore i teže reči od Bate Gašića. Bate Gašić je inače jedan častan i dobar čovjek. Napravio je veliku grešku, strašnu grešku, nepristojnost i zbog toga mora da odgovara. To si mi jasno. Naravno, a izvinite, a kako to ti isti ljudi nisu zainteresovani za ono što je rekao jedan poslanik, do duše opozicioni, je izgovorio mnogo teže reči? Pa i ne pitaju za to. Ja ću reći, ja jesam zainteresovan. Ja se bavim i opozicijom i pozicijom. Samo nisam primetio da je neko protestovao ili nešto tražio.
To nije ovo bio baš ozbiljan protest mnogo, da se ne lažem. Viđeli smo ozbiljnije proteste. Dakle, hoću samo da vam kažem jednu stvar. Dakle, mi ćemo to da uradimo zato što hoćemo da imamo drugačiju Srbiju u kojoj tako nešto nije moguće se napravi. I ja znam da na kraju krajeva i svi oni koji se meni smeju i kad se našalite i kad se sprdate sa svim onim što uradimo, ići ćete vi tim i autoputem i prema Preševu i prema Bugarskoj granici i prema Zlatiboru. Pa ovako ili onako morat ćete da kažete, znate, to su uradili vredni radnici, a u vreme vlade onog Vučića što sam ga ismevao svakog bogovetnog dana, vidiš ti, to napravi za 2 ili 3 godine više nego oni od 68. od kad to grade. Ja ću čak i da vam zvanično obećam da kad to bude gotovo, bez obzira da li ćete vi biti premijer, predsednik uopšte na vlasti u politici ili ne, ako ja budem imao šou, ja ću obeležiti kraj tih radova i zahvaliti vam se. Vi ćete šou da imate, mislim da ću u to vreme, pošto je kratak rok do završetka radova, i ja biti premijer, ali vi ćete svakako... Koliki je rok? Rok je da sve ovo što sam rekao završimo kraj marta 2017. Dakle, 15 meseci. Imamo realne izglede i vi i ja da dočekamo to na ovim mestima na kojima sam sad. Vi imate 100% izglede, ja nešto manje, ali... Šta mislite, koliko su vaše šanse? Hoćemo damo kvote i za to? Ne, ne bih. To je na ljudima da odlučuju. Dobro. Pitao sam na Twitteru ljude da pošalju neka pitanja šta bi vas oni pitali kada bi im se ukazala prilika. Naravno, 50% toga ne može na televiziji da se izgovori. I naravno da... Toliko ozbiljnoj argumentaciji. Pa ima tu svega pomalo, mislim da je lepo iz fotelje. Posebno pominjanja moje majke i svega ostalog, razumeš? Nisu majku, ne, nije dotle išlo, ali prosto nije za televiziju, a u svakom slučaju siguran sam da ni oni to ne bi pitali da su na mom mestu. Postoje neke granice koje čovjek mora poštoje kad razgovara sa predsjednikom vlade zemlje u kojoj živi. Ajde, ja vas molim, nemojte da poštojete nikakve granice, postojite svako pitanje. Kad su dolazili da protestuju ispred vlade i viču Vučiću pederu, ja sam se pojavio na prozoru, mašem i vičem zajedno sa njima, toliko ih je malo bilo da im malo pomognem da to bude malo glasno. Dobro, ali niste vikali? Jesam. Vikali ste zajedno? Sve zajedno sa njima. Dobro, da onda se pustili onog dečka, onda i zatvoraš to i kod to na stadionu. Pušten je on, pušten je i nije to bilo sporno i nije to zbog takvih stvari. Kao što se ponekad našalite zbog toga što su neki pozvani na informativni razgovor koji su govorili o 3000 mrtvih. Za sličan slučaj u Velikoj Britaniji dobili su 35 godina robije. A kod nas su zbog 35 minuta informativnog razgovora pravili probleme. Tako da molim samo kada o tim stvarima gde nadležni organi i institucije rade svoj posao i moraju da rade svoj posao na ozbiljan način, da prosto to ljudi razumeju ništa više. Prvo pitanje koje sam izdvojio je do kada će se emitovati vaša verzija serije Bolji život. Aluzija je na kombinaciju fotografija koje će sada izaći ovde na ekranu, ja se nadam, u kojima postoje print screenovi sa raznih sajtova vaših izjava da Bolji život kreće 2014. pa 2015. pa 2016. i naravno sada 2017. godine. Ja sam negde 2015. prestao, uvek sam započinjao sezonu, kažem, evo, ovo je tamo. Da odgovorim? Pa, ja bih voleo, da. Ja mislim da je 2015. bilo mnogo bolje nego 2014. 2016. mnogo bolje nego 2015. i 2017. mnogo bolje nego sve te godine. To vam pokazuje brojke. Ako uspete u 2014. Ne zaboravite da smo imali katastrofalne poplove, nego što mi to volimo da zaboravimo. Ja to ne mogu zaboraviti nikako. 15 dana posle poplova, svi su na poplove zaboravili, ali vlada se time bavila na ozbiljan način. I ljudi, naravno, koji su bili direktno pogođeni tim poplovama. 2014. imali smo minus 1,8. Imali smo deficit od 6,6%. Idemo u 2015. gde će nam deficit, govorim, bez prihvatanja ovoga što radimo sa Rusima, vojne penzionere što su nam ostavili, ovi drugi koji su vladali ranije, kojima, kao što vidite, neću ne koristim priliku da o tome govorim. Pa dovoljno je prošlo, ne moramo da ih spominjemo, po mojom mišljenju. Pa nije prošlo, pošto te dugove i dalje moramo da plaćamo, da. Deficit ćemo da spustimo na 3,5%. Nećete da plaćate. Za vaše vlade neće. Nego šta, nego nećete, zato što ćemo da vratimo, zato što ćemo da krenemo da spuštamo iz spiralu javnog duga već od 2017. godine i nećemo da ostavimo te stvari koje popapuju, koje iskaču svakog puta, dakle, dug prema Rusima, dug prema vojnim penzionerima, dug prema svima. Sad smo skupili i sve ćemo da pokušamo da namirimo koliko je moguće ove godine, dakle, da preuzmemo u javni dug i da isplaćujemo sve u godinama koje su pred nama, da ništa više ne ispada u budućnosti. I drugo, kada na ozbiljan način kontrolišete javne finansije, to je nemoguće se desi. U 2015. idemo sa minus 1,8%.
8, idemo na plus 0,9. Dakle, idemo na rast bruto domaćeg proizvoda na plus 0,9, idemo na fiskalni deficit koji smanjujete za najmanje 2,5%. Dakle, em uređujete javne financije, em uspevate da napravite preokret iz recesije u ekonomski rast. Istovremeno smanjujete nezaposlenost, ne zaboravite, pre tri godine bila 25,6%, danas je 16,7%. Istovremeno poboljšavate poziciju na doing business listi, otvarate poglavlja. To su stvari koje su ozbiljne, koje ja znam da našem narodu, razume se, nisu dovoljne i uspevate posle treće revizije MMF-a da poništite ono što ste s njima potpisali, a to je da imate zamrznute plate i penziju u javnom sektoru i oni vam omogućavaju da prosvetarima dižete 4%, 3% zdravstvu, 2% vojsci i policiji, 3% socijalnom sektoru i penzionerima 1,25%. 1,25. Tako je. Malo pre ste pričali sa Zoranom o tome, ja ću vam sad reći onako najiskrenije, kako ja, nama to ništa nije jasno. Eto. Šta vam nije jasno? Pa eto ti brojevi, to konkretno, šta to znači zna moja da... majka, bruto društveni proizvod, ja ono to šta ne kapira ništa. Ja ću da vam objasnim najprostijim srpskim jezikom. To je sve ono što u zemlji napravite u toku jedne godine. To je ukupna vrednost onoga što u jednoj zemlji napravite u toku jedne godine. Ali oni kada pročitaju vašu izjavu će biti bolji život, oni to očekuju konkretno na stolu, u džepu, u ruci. U džepu, pošto ljudi ne očekuju u džepu, znate, Šekspir je govorio o strpljenju i on je govorio da oni koji ne razumeju da je za određene stvari potrebno strpljenje, on je bi te ljude uvredio obično. Ja neću da uvredim nikoga, ali te stvari postepeno dolaze. Kada ljudi vide blagi pa snažni ekonomski oporavak, onda će da žive bolje. Da li će da žive bolje prosvetari kojima smo... onima do 25.000 kojima smo uvećali za 4%, koji će imati 4% veću platu nego ikada, pa čak i oni kojima smo smanjili za 10%, a kojima ćemo da vratimo ta 4%, pa bolje će da žive nego 2014. i jedni i drugi. Ja navijam i za vas i za njih, verite. Ali te odluke smo doneli. Ja ne mogu da imam negativne emocije prema svoje zemlje. Ali Ivane, te odluke smo već doneli. Te odluke smo već doneli. Ok, vidjet ćemo i tu 2016. Ne, ne, ali te odluke šta će nam putevi ako nemamo šta da jedemo? To je pitao neko na Twitteru. Pa ja mislim da putevi donose posao, donose investicije i donose novac i za hranu i za sve drugo. Putevi, pruge su suština razvoja. Kina je uspela da nahrani 1,5 milijardu ljudi tako što je izgradila najmoćniju infrastrukturu. Infrastruktura je uslov za investicije i zato to radimo, zato se time hvalimo. Zato što kad mi izgradimo ovaj put kroz Sićevačku klisuru, imaćemo dvostruko veći broj Turaka koji će da prolazi kroz našu zemlju. Imaju 280 km duži put da idu ovamo preko Arada, preko Rumunije i Bugarske. Dobar deo njih i danas koristi taj put. Niko neće da koristi taj put kada mi završimo put kroz Sićevačku klisuru. Ono je pakao da prođete onaj deo od Crvene reke, jest, od Proseka do Crvene reke. Dakle, pre svega taj deo puta i mislim da se tu nazove Bancarevo. On je 100 km koji treba da izgradimo. Dakle, to je užasan deo puta. I ljudi zbog toga to izbjegavaju. Kada dođe, prođe duplo više ljudi, dobit ćemo više novca od njih, imaćemo više ugostiteljskih objekata, više zaposlenih ljudi, imaćemo više investitora koji će želeti tu da naprave svoje fabrike. Sve imaćemo. Ova godina im je bila teška, jako teška. Da, bila im je teška godina, ali smo postigli ozbiljne rezultate i napravili temelje te kuće. Na temeljima te kuće možete da sazidate, možete da sada da uzmete cigle, možete da pravite i malter i betonske stubove, ali na čvrstom i na dobrom temelju. Ne povetarac, nego ne najjači zemljotres, takav temelj ne može da sruši. Imam još dva kratka pitanja, pa novi server da vam pustim iz ove druge emisije koje se spomenuli da imamo ponedjeljkom. I ovaj, tu se bavimo vašim likom i delom. To sigurno već znate. Da. 10 ljudi je pitalo zašto, brate, zašto i dokle, brate, dokle. To su njihova pitanja. Na Twitteru... Pa zašto? Zato što se borimo i radimo za svoju zemlju koliko god možemo. A dokle to ljudi budu mislili i dokle ljudi budu verovali da nešto radite pošteno, odgovorno, marljivo i ozbiljno. Kada ljudi ne budu verovali, ja sam rekao da ne želim kao neki da se držim sobe ruke za fotelju po svaku cenu sa 5, 6, 10 i 15%, neću da budem ni sa 25%. Dakle, mislite da biste mogli da napustite poziciju premijera u nekom trenutku da okolnosti ne traže to od vas, nego da vi prepoznate da to više nije ta snaga koju ste imali. Uverit ćete se i sami, Ivane. Mislite da će doći to vreme? Apsolutno, sigurno. Da, svakom dođe na kraju krajeva. Neko je tražio da vas pitam da li znate gde Dunav ljubi nebo, kaže ako neko zna, zna on. Vjerojatno misle na pesmu Josipe Lisac, nemam pojma. Ko vas je naučio da držite ruke tako? To su isto pitali. Niko me nije naučio tako. Je li vam lakše tako?
Tako sam prirodno držao ruke. Onda sam vidio da su to merili s Angelom Merkel. Ja se... Pa nije loše poređenje. Ona je ozbiljan političar i državnik. Ne, ja Angelu Merkel izuzetno cenim. Ona je... Zbog nje danas Evropa opstaje. Inače, Evropa ne bi opstala da nije Angela Merkel. To je sve što mogu vam kažem. Jer kao što ste videli, ja sam ćutao i posle nekih sastanaka u Briselu, gde sam shvatio da samo zahvaljujući njenoj odgovornosti i ozbiljnosti Evropa opstaje. Ja sam bio u Londonu, pratio sam njihove vesti i oni sada imaju veliku akciju preispitivanja ostanka u Evropskoj uniji, pa ćemo da vidimo šta će biti sa tim. Pa možete i ovde, uključite Sky News, pa vidite i ovde, ne morate da idete u Londonu. Pa ne, zatekao sam se tamo, bilo mi mnogo lepo, pa sam gledao malo i vesti. Imaju dobar informativni program, mnogo bolji nego mi ovde. Jeste Air Srbijom išli? Išli sam Air Srbijom, da. Je bila dobra usluga? Pa iskreno da vam kažem, sad malo, tu ste me uhvatili s tim pitanjem, zato što je za mene to putovanje Air Srbijom bilo spektakularno, jer ja nisam imao pojma da se u Air Srbiji pušta moja emisija u onom zabavnom delu sa onim iPadima i bila je dobra usluga, inače dobra usluga i posebno mi je drago. Bila je dobra hrana, Ivane. Pa jeste, ja sam kibifti. Ja sam doneo nešto da vas iznenadim, pošto vi to ne znate, sitnice. Pošto vi mene iznenađujete onim što ćete da pustite, ja sam vama doneo ovo, vidite, A330 naš, koji će za 6 meseci da leti nad Njujorkom. Dakle, to je naravno montaža, ali će ovo da bude stvarno za 6 meseci. Ja sam vam napisao i posvetu iza. Mnogo vam hvala. Napisao sam i posvetu iza. To je da se setite da sam i to obećao i da će to, nije mala cena za nas, to košta nas dodatnih 15 miliona u početku dok ne razradimo tu liniju, ali ja mislim, citirao sam prvo Šilera, onda sam neke svoje reči upotrebio, ali želim samo da vam kažem da je to jedna od stvari koju su mnogi podcenjivali, a meni je drago da kada ste pomenuli London, da ste mogli da kažete i kako ste putovali, kakva je usluga. Aerodrom nam danas vredi, mislim da možemo da dobijemo, ako damo u koncesiju 25 ili 30 godina, najmanje 500, možda i 550 miliona evra, a pre samo 2 godine nismo mogli da dobijemo ni 120 miliona evra. Ja se nadam ovom letu i leteću sigurno. Avion dolazi uskoro, da znate. Avion dolazi uskoro, to je naš prvi širokotrupni avion. Iz Indije dolazi, uredit ćemo ga po našim uzusima, biznis klasa će da bude veoma dobra. Dakle, sednete u Beogradu i za 10 sati ste u Njujorku. Nema presedanja, mučenja i svega drugog. To smo nekad imali i drago mi što ćemo imati ponovno. To ćemo i zajedno da idemo. Možemo da idemo zajedno, prihvatam poziv. Hvala mnogo. Samo ako je o vašem trošku. Šalim se, evo, platit ću ja moj kartor. Može, evo, pošteno. Da vidimo insert iz emisije Večitim Ivanovićem i muškarcima. Premijer nikada oči ne sklapa, nikada. Tako i treba. Điđo, tebe je oduševila činjenica da Vladimir Putin ima svoj parfem. Jeste. Ti se bavio malo. Ja bih voleo da mirišeš na Vladimira Putin, brate. Da. Ti je loko. Ovo je valim diskretno pitanje. Da, ovo je intimno je. Vaspitan mladić. Šta me pitaš takve stvari? Da vidimo kako izgleda pakovanje. Jedino što znam da ne bih volao mirišem na Banes. Evo. Lepo. Leaders. Inspired by Vladimir Putin. Da, izgleda malo kao Titova bronzana glava. Jes, malo izgleda. Ali sad ne bi bilo loše da i mi kao manja zemlja dobijemo parfem sa mirisom našeg lidera. Ako neko hoće da miriše na teške reforme, ako neko hoće da miriše na napora rad... Na nespavanje. Na nespavanje. Ja bih voleo na to sve da mirišem. I evo ideje kako bi mogo da izgleda taj... Alec Lider. Parfem se zove Alec Lider i ja sam malo razmišljao i oko marketinga kako bi to mogli da... Aha, imaš neku dobru ideju. Imam ideju za reklamu za ovaj parfem. Naprimjer, scena počinje ispred tuša, nekog sad može tamnoputi mladić, neki sa peškirom god do pojasa, a može i premijer, pošto on uglavnom sve sam radi, pošto ne bi sam s njimi rekao. I tekst da ide ovako. Zdravo dame, pogledajte svog muškarca, pa mene, pa opet njega, pa opet mene, šteta, on nije ja, ali kada bi samo prešao na Alec Lider, mogao bi da miriše kao ja. Pogled gore, pa opet dole, gde ste sad? Na Beogradu na vodi sa čovekom koji miriše kao muškarac. Šta imate u ruci? Pogled na mene, evo ga, ostriga, sa 2 karte za utakmicu na nacionalnom stadionu. Pogledajte opet, karte su sada vaše penzije. Sve je moguće kada vaš muškarac miriše na Alec Lider. I sad sam u brzom vozu. Jeste se vozili ovim novim Stadlerovim vozom? Nisam se vozio. Ajde, vozite se, molim vas. Pa hoću, ja sam mislio da je samo maketa za sada, nisam znao da je već vozio. Nije maketa, imamo 21 kompoziciju, vozite se, otiđite od Beograda, Novog Sada, i dalje se vozi sat i po, ali pošto je kolima normalno dok se parkirate sat vremena,
Dakle, a kada budemo... Zadnji put se vozio vozom 95. kad se vraća iz vojske. A kada budemo uradili ovu rekonstrukciju 41 km, 43 km, izvinjavam se, Stara Pazova, koju počinjemo u martu da radimo iz ruskog kredita Stara Pazova, Novi Sad, onda ćete moći za sat i pet da stignete do Novog Sada, ali mislim da su nam vozovi među najlepšim u Evropi. Proverit ću, pa ću reći javno da znaju. Molio bih vas. Hoću. Imam jednu rubrikicu ovdje. Šta ste navalili na Beograd na vodi? Pa meni je draga to tema. To je tako meni imaginarno kao 9 dana smo pre roka za nešto će bude gotovo za 50 godina. 9 dana smo pre roka za postavljanje šipova i za izlazak iz zemlje. Pa da li to novinari nikad ne prenesu tako nego kažu 9 dana smo pre roka? Pa zato što ljudi, zato što ja možda ne umem da sakrijem svoju radost kada nešto dobro radimo, a neko bi da se sprda sa tim. Ja za to živim i ponosan sam. Svi bi da se sprdaju sa tim, iskreno. Super. Vi se sprdajte, ja ću da nastavim da radim. Pa ja mislim da je tako najpoštenije. Ja mislim da je tako najpoštenije, najbolje, a vidjet ćemo ko će na kraju... Ko se zadnji smeje, najslađe se. Naš narod kaže pogrešno, ko se zadnji smeje, ali ko će posljednje da se smeje. Ko se posljednje da smeje. Predizborno obećanje. Moje prvo pitanje je jeftini stanovi, 380 evra na kvadrat. Gde su, šta je bilo s tim? Nismo ušli u taj projekat, imali smo mnogo problema sa onima koji nisu prodali svoje stanove, ali to ćemo pokušati u drugoj polovini 2016. da idemo sa tim. Niste odustali od toga? Ne. Dobro. TV pretplata, na kraju smo završili sa TV taksom od 150 dinara uz račun za struju. Tačno je, ali nemojte da zaboravite da ste istovremeno TV pretplatu imali ukinutu na 2 godine, a TV pretplata je bila da će da bude sa 350 na 500 dinara, pa ste govorili da time država u stvari hoće da u one 2 godine kada nije plaćena pretplata, time država utiče tobož na javni servis, iako su svi na javnom servisu izabrani. Mislim da bi ispratili moj stav po tom pitanju. Svi su izabrani, ok, kriv sam, ali svi su izabrani u vreme Demokratske stranke, apsolutno svi, a onda kada se unese pretplata koja je zaista jeftina, jer mi plaćamo 4 milijarde iz budžeta, da se ne lažemo, 150 dinara je manje od jedne pakle cigareta na mesečnom nivou, za 2 televizije. A za koje, ajde, ja mislim da su... Ja sam neko ko zastupa stav da treba da se plaća pretplata za javni servis. I to sam mislio i pre 3 godine, to mislim i danas. Ja vas pitam, zašto ste vi promenili mišljenje? Imali ste vrlo čustu izjavu po tom pitanju. Ja mislim da ne treba da se plaća, ako me pitate lično. Ovo je zahtev i Evropske unije delimično, da bi se smanjio tobože uticaj vlade. Ja inače mislim da oni moraju da naplaćaju mnogo više, mnogo veće svoje prihode da imaju, mnogo racionalnije da se ponašaju. Ne sme da bude tajna kolika su njihova primanja. Ako vi znate kolika je moja plata, građani Srbije plaćaju i ljude na RTS-u, hoću da znam ne kolika im je plata, ne kolika su im primanja. Možda koliko ima zaposlenih, bolje pitanje. Ili koliko ima zaposlenih i sve druge stvari. Dakle, i oni moraju da krenu u ozbiljne i odgovorne reforme. Dakle, i kada to budu uradili, onda neće biti žao ljudima da se to uradi, onda bismo mogli da držimo pretplatu na 20 dinara. I onda pretplate ne bi ni bilo. Ali je problem u svemu ovome, samo što to niko neće da postavi na takav način. I šta god da uradite, ljudi neće budu zadovoljni. Mislim da ovo rešenje koje nije veoma bolno za građane, ja nisam tim rešenjem naročito lično srećan. Zašto ste promenili svoj stav? Nisam promenio svoj stav, ali ne možete uvek da se rukovodite onim što vi želite. Ali snosim svu odgovornost i svu krivicu i političku odgovornost za sve to. Predizborno obećanje će struje pojeftiniti 3%, već je poskupila 12%. Struje je poskupila, ali struje je dalje najniža. Mislim da je Zorana o tome govorila, ali mislim da nam ništa nije poskupilo dramatično. Naša inflacija je 1,3% na međugodišnjem nivou. I mislim da smo u tome šampioni u poslednjih 20, 25, 30 godina. Gorivo je među najskupljim u regionu. Nije istina da je gorivo među najskupljima. Gorivo je jeftinije nego u Mađarskoj. Gorivo je na prosečnoj visini cene u regionu. Tačno na prosečnoj visini cene i zato ga i ne kupujete nigde drugo. Ali svuda pada cena goriva. Gde to? Pa po Evropi, u Americi, pogotovo. Pada svuda, pada svuda. Brent nafta je 36-37 dolara, ali malo gde pada zato što svi preko akcize finansiraju svoju državu. Otiđite u neke zemlje, pošto govorite o porezima stalno i o svemu drugom, u Mađarskoj i Hrvatskoj su vam PDV 27 i 25%. Pa kažite to građanima ovde. A kod nas je 20%. Svaki put mi govorite nešto u množini, ja bih voleo da bude jasno da ja nisam ni u kakvoj grupi koja nešto govori. Vi mene pitate, ja vam odgovaram i izvinjavam se zbog toga. Ne pripadam ni jednoj grupi. Meni je to vrlo važno, to znate. Dakle, država mora da se finansira na neki način. Jer vi kad dođete kod nas i kažete rešite problem trajala, rešite problem zaposlenih, rešite milion problema, rešite pitanje osvetljenja. Prosto, zaboravio sam da gospodinu Barancu odgovorim kad je govorio o rupama. U Beogradu mnogo manje rupa imate nego što ih imate u Rimu.
Pasad. Nije Pasad. Baš idem u Rim često, verujte me. I? Pa ne bih rekao. U pravu. Evo, pa molim, da molim vas, pravo, ako mogu da vas zamolim, ako mogu da vas zamolim, otiđite uskoro. Obiđite sve oko pjaca Navone. Ne morate moliti, idem stalno tamo. Super. Od onoga što gladujete, jel? Nisam ja rekao da ja gladujem. Otiđite do Rima, nego neki drugi. Narod gladuje. Aha, dobro. A vi niste narod. Jesam narod, ali ne onaj koji gladuje. Kad odete sljedeći put u Rim, molim vas kad se vratite da mi kažete da li sam bio u pravu ili ne. I da mi kažete da li je lepše Okićen, Beograd ili Rim. I to da mi kažete. I još nešto. A to sve neko mora da plati. A kad neko mora da plati, posle toga se postavi pitanje, a odakle država da uzme ako ne da uzme od akcize? I država to uzima od akcize i potpuno je normalno da drži akcizu relativno visoko. Svi su govorili, skočit će cena goriva. Pa neće da skoči. Dobro, bilo je najavljeno da će skočiti januar. Pa to šta je sve bilo najavljeno, pustite to. Bilo najavljeno da će bude posle zakona o radu 300.000 otpušteno ljudi, ali tako bilo? I na kraju se ispostavilo da nije otpušten skoro niko, a da je zaposleno novih 92.000 ljudi. Bilo je nekih otkaza ove godine. Ja svaki put kad slušam vesti o otkazima, veći je broj otkaza. Bilo je, ma bilo je, ma kakvi. Kod nas na televiziji je bilo 70 otkaza. Ma pustite, molim vas, ma to kod vas u privatnom sektoru, ne mogu da odgovaram za sve, zato u privatnom sektoru smo zaposlili novih 70.000 ljudi. Sad ću ja precizne podatke. Sad vam kažem, nemamo vremena za precizne podatke, a ja imam vrlo važno pitanje. Ajde, ajde. Znači ću ja dok vi postavljate to pitanje. Ja moram da vas pitam o situaciji u medijima i o svemu ovome što se dešava. Pa već ste me pitali o tome. Ne, ali ovo moram da nastavim sa tim. Ajde. Je li ima još neko ko piše to što vi izgovarate? Kako mislite ko piše to što... A nešto mi rekli da neko piše to što vi izgovarate. Ima, ne, ona ne večeras, zašto ste vi tu, pa se zna šta izgovaram. Ona inače na mojoj emisiji piše šta ja izgovaram, pa se to posle proverava da li je dozvoljeno ili nije. A kod koga to proveravaju? Pa kod menadžmenta televizije. A kod menadžmenta televizije? Da, urednika svih ovih odeljenja. A što onda vi radite na ovoj televiziji? Nikad ne bih prihvatio takvo poniženje. Pa zato što mislim da ste mogli da primetite da se ja izborim za to da sve što kažem ode u vetar. Pa što onda kukate na njih? Ako uzimate već njihovu platu. Što ja ne kukam na njih, ja vas pitam zašto to dešava. A što mene to pitate? Da li to njihova volja ili vaš? Kakve ja veze imam sa tim što radite vi na privatnoj televiziji? Zašto ne jedim novinama nigde ne izađu? Ma ja od vas hoću da uzmem porez. Mene interesuje samo da vam naplatim porez. I da taj porez bude što veći. Svi novinari i urednici su užasno uplašeni od vas. Svi novinari i urednici uplašeni. A koji to, molim vas? Evo ja vam kažem, sve kolege koje ja poznajem, stalno svi imaju isto priču. Jel oni što govore da sam bio u podrumu za 120 evra reketirao nekoga za kog se ustanovi da je psihijatrijski bolestan? To ne, o toj aferi neću da pričam zato što... Čekaj, pustite tu aferu, jesu ti uplašeni od onoga što ću ja da kažem? Jel oni što mi pišu pisma svaki dan, ko je uplašen? Uplašeni su ljudi iz štampanih medija, novinari Blica, novinari Kurira, novinari Kurira, oni koji mi pišu pisma, dobro jutro Srbijo, konačno je svanuo dan bez diktatora Vučića, i oni su uplašeni. Ljudi su veoma uplašeni, verujte mi. Ne verujemo. Ja vam sada pričam o ljudima s kojima ja radim. Ne verujemo. Što bi me pratili onda na ovaj intervju kao na nešto s čega se neću vratiti? To nije normalno. Ja znam da nije tako, da me nesete pogrešno. Ja sam došao da dokažem da to nije tako. Što radite onda u nenormalnoj televiziji? Pa nemam baš neki izbor, iskreno da vam kažem. A nemate izbor. Ovo je najbolja televizija u Srbiji, ako mene pitate. Dobro. Ja moram da vam kažem da ja na takvu vrstu poniženja da me neko prati i da mi neko određuje šta ću da kažem, ne bih pristao nikada. Ne određuju, samo me prate. Samo vas prate? Da. Ja na to ne bih pristao nikada. Pa šta ću? Šta da radim? Mislite da me ne bi pratili na drugoj televiziji? Probajte. Na koju biste mi vi preporučili kao slobodno? Ne preporučujem ni jednu. Mene interesuje da naplatim porez, to je moj posao i to ću da radim uvek. I treba da radite to, to je okej. Nego šta je, to ću da radim uvek. Jeste videli da sam platio i one što su sve najgore moguće stvari u meni izgovarali, to smo platili iz vlade. To ste podvukli više puta i to sam htio da vam kažem. Ja uživam u tome da plaćamo to što govorili. Ja mislim da ne treba to da govorite. Mislim da vi kao premijer treba se izdignete iznad te situacije. Pa izdigao sam se, platio sam to. To nije mito da oni ne kritikuju režim. Pa platili smo da kritikuju. Platili ste, oni su kritikuli. Da li su uradili to kako treba, to je sad filozofsko pitanje kome se šta sviđa. Iskreno, meni se ne dopada, ali... Meni se dopalo, zato smo i platili. Ja mislim da treba da postoji televizija kao što je N1, koja je uređivački slobodna. Niko im ne brani, naravno. Pa sve su slobodne. Čemu cela frka? Kako vi vidite celu frku o slobode novinarstva u Srbiji? Ja ne vidim nikakvu frku. Da li mislite da postoji? Ne vidim, čekam da mi vi kažete šta je problem. Ja vam kažem šta je problem. Ljudi se plaše, pišu o vama da vas pominju i vas i vlast. Pa ko se plaši? Kažete mi ko se plaši? Svi novinari, šta? Navodite imena. Pa ne mogu, mislim, ne znam sve ljudi, ne znam kako se zovu svi ljudi. Od svih imena ne znate ni jedno ime. Ajde sad, Ivane, nešto da pričamo. Mene su svi uplašeni, cela ova televizija. A strašno su uplašeni. To je čudo jedno kako su, tresu se od straha. Ajde da razgovaramo ozbiljno. Ajde. Od svih novina i od svega što ste pomenuli, postoji jedna televizija koja je privatna, a koja podržava rad vlade, to je televizija Pink. Imaju pravo, privatna televizija,
mogu da rade šta god žele. Ne mislim da prekoračuju ta prava nekada. Kao što vaša televizija, ako prekoračuju prava, postoje nadležni organi koji vode računa o tome. Ma ja nisam primetio da rade to nadležni ti organi. Pa nisam primetio ni u vašem slučaju da rade. U mom slučaju rade. Rade? Da. Kad su radili? Ja imam više izreknutih opomena za moju emisiju nego Parovi i Farmaze. Što se televizije Pink tiče, imam mnogo više izreknutih opomena nego što ih vi imate. Dakle, to je pravo privatnika da rade šta želi. Mislite to i za slučaj one cele priče o državnom udaru? To je njihovo pravo da govore šta žele. Sa tim se nisam saglasio, to je njihovo pravo, kao i kada neki drugi govore mnogo gore stvari i mnogo lošije i mnogo teže stvari. To je njihovo pravo i borit ću se za pravo i onih na N1 da izgovore mnoge neistine o meni, kao i za pravo onih koji žele da podrže rad vlade. Dakle, to je televizija Pink koja u nekom delu koja nije vladina, koja je privatna televizija, ima pravo vlasnik televizije da vodi politiku kakvu hoće. I jedna novina sa kojom se ne slažem u konceptu, jer je apsolutno protiv Evropske unije, protiv bilo kakvih evropskih vrednosti, ali on misli ili želi da kaže da ima neko poštovanje ne toliko prema stranci, možda prema meni. Svi ostali su apsolutno protiv. Od 7 dnevnih novina imate 6 novina koje su apsolutno protiv i stranke koju vodim i protiv mene lično. To tačno. Sve nedeljnike... Nisam siguran sad za politiku novosti. Za politiku niste sigurni. Da, čitate politiku. Pa s vremena na vreme, ne svaki dan, naravno. A s vremena na vreme, da. Vidim da je s vremena na vreme. Da čitate svaki dan, saglasili biste se. Ja imam jednu teoriju da neki ti ljudi koji su vaši saveznici, to više nisu, da vam je to sada veće opterećenje nego usluga. Tako ja to vidim. Vi se borite za evropske vrednosti, a sve što oni pišu i kako se ponašaju nije evropski. A ja mislim da su evropske vrednosti pre svega da imate demokratiju kao oblik političkog režima i da svako ima pravo da iskaže svoje mišljenje. Evropska vrednost je da vi meni sve ovo možete da kažete i mnogo gore od toga. Apsolutno. I sedeo bih sa vama i nikakav problem nemam da na svako pitanje odgovorim, ali da je evropska vrednost da oni imaju pravo da izgovore šta misle. I da Vučićević ima pravo da kaže ja neću u Evropu i nisam za Evropu i da Željko Mitrović ima pravo da kaže ja želim da imam ne znam šta i da Peconi kaže ja želim da puštam parove iako nisam ogledao ni sekund tih parova jer mi ništa u tome nema lepo. Niste ništa propustili. Pretpostavljam. Dakle, želim samo da vam kažem da svako ima pravo da kaže šta misli. I ne mislim da su neki bolji od drugih samo zato što su sebi dali za pravo da oni budu neki iznad. U ostalom, sicam te ponekad, dozvolit ćete mi da možda grub izraz upotrebim, rasističke teorije u kojoj su neki pametniji, bolji i obrazovaniji, iako od škole imaju dva velika odmora, od stranih jezika ne govore apsolutno ništa, srpski sa teškom i velikom manom. Dakle, ali svakoga dana sebi su valjda nekako dali za pravo da one koji rade i koji su svemu bolji i uspešniji od njih kritikuju, samo zato što su u fancy društvu i zato što misle da su protiv nekoga. Ja u tome neću da učestvujem nikada. A sa svima njima, koji misle da su mnogo mudriji i pametriji, nema problema. Hajde da dođemo da razgovaramo, da vidimo ko zna više i o istoriji, i geografiji, i o srpskom jeziku, i o stranim jezicima, ko može da ih govori, da idemo na test i obrazovanje i svega drugog. Dakle, prosto hoću da vam kažem da te podele neću da prihvatim. Svi ljudi imaju pravo da se slobodno ponašaju, ali mi niste odgovorili, jel znate jedan nedeljnik koji nije direktno protiv mene? I jedan. I svaki broj. Pa, ja ne mislim da su oni direktno protiv vas. Mislim da pišu neke tekstove koji su tako eto, intrigantni, ali ne mislim da su protiv vas. Super. Svi su intrigantni, ali ima neke koje za mene. Pa ima, sigurno ga ja ne čitam. Ali ne čitate ga. Ali ne možete da se setite. Pa ne, sigurno ne čitam te koji su za vas. Ali ne čitate, to je u redu. Ali ne možete da se setite. Ja nekako mislim da novinari treba da budu uvek kritički nastrojeni prema vlasti. Ma Ivane, sve u redu, nego jeste čuli za neki. Pa ne znam, ima gomila nedeljnika, 73 izdanja izlaze. 73, ali ne može od 73 ni jednog da se setite. Koji je za vas? Koji je za mene, da. Ne znam, ja kažem, vjerojatno postoji. Eto toliko o neslobodi štampe i cenzuri u Srbiji. Da li vam nedostaje Utisak nedelje? Pa mnoge druge stvari mi mnogo više nedostaju, a volao bih ponekada i nekada sam rado gledao tu emisiju. Da li imate utisak da, od kada ne postoji Utisak nedelje, ne postoji mesto na kome bi se kritički razgovaralo i na kome bi se sreli ljudi koji različito misle, oni koji pripadaju vlasti, oni koji pripadaju opoziciji? Ja ne mislim tako, ali ok, obavili ste posao za one koji su... Ne, nije to posao za one. Meni nedostaje Utisak nedelje, ja bih volio da postoji takva emisija. Ne mora se naći Utisak nedelje. Ja nemam ništa protiv toga, to kažete svom gazdi. Vi ste često bili tamo i bili ste ozbiljan takmac u tim emisijama, zato vas pitam da li vam nedostaje. Uvek se borim i rekoh vam da mi ponekad nedostaje.
Ali to razgovarajte sa vašim gazdom. To mi je drago. Ja inače ne pričam s mojim gazdom. Ne pričam. I nemam gazdu. Pričate s vašim direktorom. Ja sam privatna produkcija, tako da... Kako nemate gazdu, morate? Nemam gazdu, ja verujem da čovjek nema... Ali to imate poseban ugovor sa gazdom. Ne, čovjek nema gazdu. A, dobro. Izvinjam se što volim sebe da vidim kao Ronina koji nema gospodara. Slobodan čovjek. To je u redu. Malo pre je bilo drugačije kad su neki dolazili da prate. Šta kad su dolazili? Šta je bilo drugačije? Ne, ozbiljno, ja nemam gazdu, stvarno, verujte mi. I trudit ću se da tako ostane zauvijek. Večeras ste ovde u ovom razgovoru sa mnom, po mom mišljenju, pokazali da s vama može da se razgovara o svemu, da čovjek može vas pita sve. Vidit ćemo se kad prođe par dana posle ovoga, ovi svi što su mi isprtili, zabrinuti, sad mogu da me dočekaju. Živ sam i zdrav i verujem da ću biti. Inače, postoji u našoj zemlji svaki put kad hoćete sebi da napravite veći ugovor, onda kažete Vučić vam zabranio emisiju. Ja to ne radim. I onda, pa dobro, neki rade, nije važno. I onda pregovarate i onda svi normalno nastave da rade, eto i onda im Vučić nije zabranio. A šta ja da radim? To ja, je valjda, to, ja to nikada nisam rekao radio. To je valjda radio... moja sudbina. Znate, Ivane, vi Nitić. Dobro znate, tako vam je kad Zvezda ne uzme titulu Vučiću pederu, kad Partizan primi gol Vučiću pederu, krivi ste svima kako god okrenete. I to je negde moja sudbina, na to sam se navikao i nikakav mi problem nije dokle god mogu da otvaram autoputeve, pruge, dok mogu da vas uputim u nove vozove, a ne olinjale i uništene. Avion. Sve dok budemo, tako je avion. Otiđite danas da vidite kako naši avioni izgledaju i kako ste leteli do Londona sada, kako ste leteli pre dve godine, e tako ćete za šest meseci da letite do Njujorka. Ništa mi od svega toga ne smeta. To mi je drago da čujem. Ja sam hteo da vam poželim dobro zdravlje. Nego vaša produkcija platila porez. Jeste. To je važno. Ja plaćam svake godine preko 3 miliona dinara poreza ovoj državi. Uredno, nikada nekada. Mali je to porez. Malo zarađujem, šta da radim. Zarađujete mnogo više, morat ćemo to da proverimo. Proveravaju oni redovno, nemojte brinite. Niko nije revnosan kao poreska inspekcija. Ne proveravaju, nisu tako revnosni. Nažalost, nemamo dovoljno... U ovom slučaju jesu, ja nemam šta da im zamirim. Nemamo, nažalost, dovoljno poreskih inspektora. Da li možemo... Volim da imamo 400 više. Da li možemo ovaj razgovor da završimo tako što ću prvo ja vama poželjeti dobro zdravlje u sljedećoj godini, vama i vašoj porodici, da se smijete što više i budete živi i zdravi. Da li možemo u ovom segmentu kojim se ja bavim da pošaljemo poruku ljudima da mogu slobodno da pišu i da mogu da zovu, zakazuju intervju i bez straha razgovaraju sa vama, bez tog straha koji bez obzira da li je opravdan ako, ili nije. Ako postoji jedan čovjek, a ja u to, nemojte da se naljutite, ne verujem, ali evo da kažem da sada verujem. Ako postoji jedan čovjek koji stvarno misli i koji veruje tim političkim tvrdnjama, a videli ste i večeras da niste mogli da odgovorite na konkretna pitanja o tome ko su... Večeras vi odgovorite, ovo je prvo pita premijera. Odgovorili biste vi, Ivane, na nešto gde ste imali odgovor, odgovorili ste brže nego ja. Oni posle me razlače po tim novinama koje spomenem i onda mi bude jako neprijatno. A na ono gde niste imali odgovor, to ste prećutali. Ali nije važno. Ako postoji neko ko zaista u to sumnja, evo ja želim da ga uverim da to nije istina. Ali ja znam da nikada neću da uverim one koji to rade iz političkih razloga. Nisu oni ni bitni. One koji to govore ne zato što stvarno sumnjaju u nešto. Ne zato što stvarno veruju da postoji nesloboda govora. Jer ako imate 10 od 10 političkih nedeljnika, ako imate 6 od 7 dnevnih novina, ako ne moram da govorim, pa slušajte, pa vi imate koliko, jedan put ili dva ili tri puta nedeljnu emisiju? Dva puta, a bit će i više, nadam se. Super. Pa svaki put, ja mislim da sam najčešće tema ja. I tu ste malo pogrešili, još uvijek Boris Tadić vodi, ali vrlo je tesno sada jer ste dovoljno dugo na vlasti. Boris Tadić. Da, on je imao preko 200 spominjanja. Dobro, stići ću ga. Tu ste. Stići ću ga. Blizu okubacimo i 2014. Stići ću ga. Samo podsjetite one momke što su bili kod vas kad su ozbiljno kritikovali pad na Doing Business listi tamo 2014. da nisu pohvalili dvostruko veći rast na Doing Business listi 2015. godine. Ali u svakom slučaju, svi oni koji, ja želim da kažem da želim da Srbija bude slobodna zemlja, istinski demokratska zemlja, da svakome jasno kažem da neću da čuvam vlast po svaku cenu, da se borim svojim radom, energijom, znanjem i obrazovanjem, dokle mogu. Onog sekunda kada budem osjetio da nemam tu energiju, onog sekunda kada budem osjetio da nemam tu vrstu podrške i poverenja naroda, tog sekunda ne mora niko da me tera. Ne mora niko da me tera. Ali, nažalost, onih koji bi se tome obradovali, podaci koje sam dobio i sinoć i preksinoć, govore da je u neke od njih sve manje poverenje,
a da ljudi konačno prvi put vide i ozbiljnije rezultate rada i da poverenje u nas raste. Ja bih voleo i navijam da vaš tim igra tako dobro i predano kao što igrate vi, da vas prate tim tempom i da daju sve od sebe da uspeju u tome. Igraćemo, Ivane. Bez tog dobrog tima teško će se ostvariti to sve što vi planirate. Pošto ste vi veliki sportski navijač, ove godine imate, ja mislim, i najbolji fudbal prvi put u našoj ligi. Nešto nam je lošije, su nam košarka. Nadam se da će, i uveren sam da će Partizan, pošto vidim da su finansije krenuli da rešavaju, da će ozbiljno da se oporavi i da ćemo da imamo već sledeće godine Zvezdu i Partizan u vrhu, u top formi, ali time sam hteo metaforično da kažem da Srbija će polako, ali sigurno da ulazi u višu ligu i da je to dobro za našu zemlju, bez obzira na lične emocije koje neko ima. Ja se iskreno nadam, još jednom želim dobro zdravlje. Ja vama želim dobro zdravlje, želim vam i treću emisiju i svaku drugu i želim da vaše gazde plate, gazde vlasnici ove televizije i vlasnici ove druge televizije, B92, da plate još veći porez državi Srbiji i potrudit ćemo se da im taj porez naplatimo. Ja ću platiti veći porez, obećavam. Nadam se da ću imati razloga, ako Bog da hoću. Gledalcima koji su nas gledali, želim sreće nastupujuće praznike. Hvala vam što ste bili iskreni u ovom intervju. Ja ljudima želim srećnu novu godinu, iako sam ja sav smotan da to poželim i da to kažem. Niste, evo, lepo ste rekli, nasmijani, ne možete ništa bolje od toga da uradite. Neka budu zdravi, srećni i slobodni. Laku noć.